dan, dobrodošli na K1 televiziju. Nadam se da ste već duže vreme tu i da ne menjate, kako ono kažu ovi voditelji vrsni i uvežbani, ne menjajte kanal, ostanite sa nama do kraja ovog popodneva, jer to što mi imamo da vam ponudimo danas je svakako bolje od svih drugih kanala koje biste birali. Dakle, dobar dan mojoj publici u studiju, sa vama sam evo već treću godinu, poznajemo se vrlo dobro, nadam se da vama lepo koliko je meni lepo sa vama. Nadam se da i vama pored malih ekrana lepo, pored K1 televizije. Ono što želim danas da naglasim jeste da vam se zahvalim na ogromnoj gledanosti u proteklim vikendima, na fantastičnim komentarima koje mi šaljete i naravno na željama i na sugestijama šta biste voljeli da vidite u emisiji, o čemu biste voljeli da se priča. Hoću samo da naglasim da u tim vašim željama, u sugestijama, morate da znate da smo o mnogim stvarima već pričali, pa moramo da im damo neki malo drugačiji naziv, čisto da ne bude da se ponavljamo. Ali zapravo televizija jeste magična jedna kutija gde uvek sve izgleda kao da je novo, pa evo ja danas kako me deki obuko vidi u zeleno, pa malo sam se, kako sam se picnula danas, ludilo. Zašto sam se ovako lepo obukla i da bude malo na sveže? Zato što me jedna divna žena inspirisala svojom novom knjigom koja se zove Kako zavoleti život. Danas pričamo o tome da često jeste uhvatili sebe da se divite ljudima koji izađu iz nekih, po znacima navoda, nepremostivih problema, iz vrlo ozbiljnih životnih izazova kao jači, bolji. I svi im se divimo i često imamo tu rečenicu: ona je jaka osoba. Valjda nam je lakše da prihvatimo da je neko samo jak, da je to deo njegovog karaktera, a ja sam slab, pa onda ja sa životnim izazovima se suočavam drugačije. Međutim, mislim da zapravo svako od nas mora mnogo da radi da bi uspeo istinski da zavoli sebe i ono što ima na svom putu, a i ono što ima iza sebe. Je li neko od vas imao možda neku životnu situaciju iz koje je uspeo da se izvuče jači, bolji? Ili imate nekoga koga poznajete vi u publici da je imao stvarno ozbiljan izazov i da je uspeo da se izvuče? I da je sada opet na nekom, kako bih rekla, u nekoj dobroj energiji, nastavlja da živi, smeje se, ne traži vaše sažaljenje, a ne traži da ga milkite i da mu objašnjavate kako će sve biti dobro. A ili imate nekog takvog? Šta je bre s ovom publikom, kako ste mi ovu publiku doveli, ovi ništa nemaju? Ja imam. Ajde, dođite gospođe, vi uvek imate nešto lepo da kažete. Ne, a ove devojčice, vidi njih. Dobro. Pitaću i vas, ne, ako ste mislile vi ove mlađahne devojke da ste se izvukle, neće moći ove noći. Kažite, šta vi imate? Evo, ja imam prijateljicu koja se jako kasno udala, ako je to u 40 godina, nakon godina... Kasno? Pa to je mladost. Pa dobro, u naše, mislim, aha, moje doba. Držite ovako. Udala se u 40. Dobro. U 41. godini je rodila devojčicu. Dobro. A ostala je bez supruga. Ja. Znači, njena borba je bila, ne borba, nego život je uzela u svoje ruke. Moja drugarica sad ima kćerku koja je psiholog, koja se sad udaje. A, vidiš. Izvela je devojčicu na pravi put, ona je srećna, ima svoje prijatelje, sa mnom se druži, inače mi je koleginica, zdravstveni radnik. Jesu li je sažaljevali? Ljudi koji su znali njenu situaciju. Nije dozvolila da je sažaljevaju. Hvala vam puno. Ja mislim da to je mnogo važno. Sažaljenje je nekako čini mi se, sažaljenje je najgora. To je negativni put zašto je sažaljevati. Sve sposobna je, 40 godina, još je zaposlena, vozi kola, ima stan, stambeno obezbeđena, školu je dete, sad je dete se udaje. Da. Imala je svoje prave prijatelje oko sebe. Bravo, hvala vam puno. Da. Dakle, životni izazovi su uvek deo našeg puta. Ja ne znam da li iko od vas ima ideju o tome da kad se rodi, da će sve da ide kao med i mleko, da ćete biti u svojoj maloj, kako bih to rekla, kako se ono zove, ljušturici, u malom onom bubble, ono, kako se kaže bubble, u balonu od sapunice, koji i tako idete neoštećeni. Nema neoštećenog nikoga od nas. Svi
one sekunde kada postanemo svesni stvarnosti, nešto nas, stalno nas nešto, je li tako, lupa. E sad, mene zanima kako zavoliti život nakon ozbiljnih iskušenja. I ona je napisala knjigu o tome i ona mi je poslužila danas za inspiraciju za ovu emisiju. Profesor Maja Volk, molim vas, izvolite. Gospođo. Evo mene, Dušo. Jesi mi donela knjigu za mene? Donela sam ti knjigicu. Jao, eto, kako se voliš život. Ćao. Mnogo ti hvala što si došla. Ovo je knjiga o izazovima ili mislim, šta si htela da kažeš ovdje? Prvo je jako tužno da sam morala da je napišem. Dobro, tako je. A morala sam da je napišem zato što gledam oko sebe i vidim koliko ljudi ne vole sebe. I koliko su spremni da ugađaju nekim jako lošim stvarima. Mm-hmm. I samo slušaj našu leksiku. Ubijam se od posla, ubijam se od pića, ubijam se od... Pa kad ćemo živimo? Zaklan. Pa kad ćemo da živimo? Samo se ubijamo. E, zbog toga što se stalno ubijamo, onda sam ja rešila da preuzmem stvari malo u svoje ruke i da napišem knjigu Kako se voli život. Ne tako što se sebi ugađa, nego tako što se rešavaju stvari. Rešavaju zadaci i tako što budeš sebi dobra mama. Brineš o sebi. Mama dobra ne samo da, drugima, tako neće je. Da kaže, sine, deda, ti kupim heroin. Mama dobra će da kaže, nemoj s tim da se družiš, nemoj s ovim, nemoj lano da legneš, da uradiš ovo, da uradiš ovo. E, to je dobra mama. E, kad ti počneš sebi da budeš, onda kreće to voljenje života. Hvala ti puno, Majo, sedi, molim Hvala. Te. O, moram da pročitam, baš me... To što žmirim, to je zato što sam poluđorava sad već. Malo ne vidim već ni na blizinu, boga mi, ni na daljinu, tako da nemam cvikere danas, ali ovo ću da pročitam. Moja druga gošća je jedna sjajna žena koju sam upoznala dok je bila djevojka. Pre jedno 5-6 godina smo bile zajedno, družile smo se u Podgorici. Već par dana je tu. I rekla, obećala mi je da će doći kod mene u emisiju. Naravno, kod svih je prvo otišla. Valjda to tako normalno kad nekad je neko tvoj, pa će vas najde, neće ona se naljuti. Ja se naravno ne ljutim jer sam ja nisam svi, ja sam ja. I danas će ona biti spektakularna. Nataša Kovačević, zvana Njezvanova. Šta znači Njezvanova? Ajde, objasni ljubi. Google it, bitch. Jesi. Dobrodošla. Bolje vas našla. Neću ja kući, slobodno se naviknite. Što si lepa. Baš ti hvala i meni se dopada. Da, kaži mi, molim te, šta znači Njezvanova? Njezvanova je nastala, čekaj, maka se od ove života te se ne zvrne, ako pa nemniko se neće šeti što sam rekla. Elem, to je jedan od romana Dostojevskog koji nije dovršen i kad sam ja odlučila da budem Njezvanova, nije mi na kraj pameti bilo sve ovo, ovaj publicitet koji će se desiti. E, to znači si nedovršen. Tako, dovršene. Ali sve smo svi smo nedovršeni. Da. Ako si pametan dovoljno, valjda sva si svesna toga da si nedovršen do kraja života. Da. Nino, ja sve znam. Videla sam. Ja sam skoro sam pričala baš prije nego što ću krenuti za Beograd i u Crnoj Gori. Ništa nije sramota, samo je sramota. Ne daj Bože da kažeš, ja ne znam kako će ovo. A kako ne znam, a da znam. Tako da u suštini ljudi koji sve znaju, znaju najmanje. Oni voliš život? Volim. Imala si puno životnih iskustava. Kao i svaka mačka nekoliko života već. Tako je, da. Imala si, i često govoriš o tome, meni se to dopada što si otvorena, što nemaš dlake na jeziku. I ono što sam videla, recimo, to smo komentarisali i o Nomada, evo, i sad ćemo, da nekako žene se najviše trigiruju, odnosno žene se najviše pale na tu tvoju slobodu, na to što imaš šta da kažeš, što te nije stid. Ali nekako su više decenijski ispirani mozgovi ženama na Balkanu, naročito, to je bilo i worldwide, ali na Balkanu je to baš onako hardcore, nisu nas štedjeli i iz tog korita se ščupati, ne može, nije lako preko noći, ali ja sam uvijek tu za vas, drage moje. Šedaj! Prošla nedelja održan je Hello Party, ja sam radila pa nisam mogla da idem, ali onda sam shvatila da ni on ne ide, pretprošle godine smo išli zajedno pa sam bila u fazonu, mislim šta ću ja bez njega na tom partiju, super smo se proveli i dobro je ispalo.
on se toliko zaljubio da ga boli uvo za, i za emisije i za sve živo. Želeo da se zaljubi, meni je drago što je to tako. I ja ću danas da vas upoznam s jednim sjajnim mladim muškarcem. On se zove Nikola Gajić, a.k.a. Neuspeh Džokeru. Pa gde si, Leptiriću, zaljubljeni? Jao. E, se sećaš koliko si bio u fazonu? Jao. Hoću li ikada naći? Hoću li ikada naći neku ženetinu? Ali ja verujem u tu pravu ljubav. Ja to vidiš. Kako ne? Spičila me, kad sam se najmanje nadao. Aha. Jeste, da. Je li ona influencerka? Jeste, influencerka je, pa nego šta. I moram da ti priznam da u ovom poslu zaista moraš da imaš osobu koja se bavi istim poslom koji ti. Ili djecom, da bi mogli da se uskladite i razumete u svemu. Dobro, eto vidiš, propustila sam Hello Party jer ti nisi išao, sam bilo pozorno neće. Mi ćemo sljedećeg, mi to uskladjeno sve. Mi je uskladjeno, Đole, uskladjeno, normalno. Inače, samo ti kažem da je moj kum, venčani se zove Hjer Ivica Gajić. Dobro. Tako da ću danas da te zovem Hjer Gajić. Možda nije. Njega zovemo Hjer Gajić, nije tebe ću danas. Sedi, zabodi se tamo pored Nataše. Ljudi, mnogo je lepo to kada pričamo o tome kako voliti život. Svi mislimo da znamo kako... Evo, to. Svoje oči. Ka prava za Crnogorce da leže. Da. Prava. Nacionalistički uporište. Mali. On je, pa, neograđeni, ali ima bosanski krvi. Majo, ti? Ja sam ti mješavina, ja čim nju čujem, ja moram da počnem crnogorski. A inače sam ovako, jedan deda Slovenac, jedan deda Srbin iz Bosne, jedna baba Hrvatica iz Bosne, jedna baba gore iz Sent Andreje Srpkinja. Ja sam isto tako izmešana, rođena u Beogradu, majka rođena u Brčkom, deda mi Šumadinac, baba mi i Srpkinja iz Bosne, tata Slovenac, čist. Kad vas naučim, izgubit ću vas, okle, tata, odatle si ti, kad? A, vidiš, Jevreji drugačije, kažu, dakle ti majka, to si. Majka se uvek zna. A moj otac govorio, dakle ti žena odatle si. To sam čula, narodski, kao... Kako ono kažu, ovo je tvoje unuče, kad je od sina zato što nosi prezime. Kažu zapravo samo ono koje ti rodi ćerka, znaš što. Tako je, zato što znamo odakle izašla, koga pravio, žena može da slaže, mislim, imamo to te primere. Svi kada kažemo da volimo život, mislim da imamo potpuno različite poglede na život. I mislim da na to imamo svi pravo. Nekako 21. vek je taj neki trend toga da kao sve je dozvoljeno, zapravo što nije dozvoljeno ništa, jer ne daj Bože da se sporimo oko nečega. Šta si ti htjela da nam kažeš time da si zavoljela život i da kako se voli život? Pa vidi ovako, gledajući prirodu, pošto ja, jeli, znate da se i hranim kao prirodi i tako dalje, i meni priroda je velika inspiracija. Slanica od kokosa ili čega bi. Da, to će da me linčuju kad ne može u istoj rečenici. Jesi ti još uvijek vegetarijanac? Ne, za to gledam ovako, nemoj to da me pita. Grešno, od kad sam došla, ođe se mi nekakvi citati iz Biblije, od kad sam šijela na majkauč, ođe nešto... Slušaj, nema, da ti ja kažem, nema grešnika, ima samo grešaka, na njima se uči. Tako je, bravo Majo, zadovoljno sam. I gledaj, vraćam se na prirodu. U prirodi, kad gledaš, svi su polugladni i svi su u velikom problemu. To će reći da je život, pokretač života je velika borba. Konačno, kad se rađaš, ti se boriš na život i smrt. Prolaziš kroz ono, pa ako preživiš, ideš dalje. Nažalost, u ovom našem 21. veku mi stalno se trudimo da sve bude udobno, da bude prijatno, da bude komotno i plašimo se života u suštini. A život je zaista, put je bitan, ta rešavanje. Toliko sam imala utisak u životu da neki ljudi ostanu na toj nekoj stepenici, nekog ostavimo vamo i da se ne kreću dalje. Kretati se dalje moraš, znači, stalno da budeš spreman da učiš non stop, a ne ono što si, i da pobijaš ono što si naučio, da stalno preispituješ sve to i da ne udaraš glavom u zid, nego razmišljaš kako da rešiš stvari. I uvek ima situacija, su sve teže i teže, kako idu godine, ništa nije lakše. Ali ti stičeš, kao kad igraš igricu, stičeš veštine kako da, i svaki put kad pređeš u novi level 2, level 3, ti se osjećaš mnogo bolje i mnogo bolje. I zato sve su bolje godine. Znači, ovo ja kažem, počinje život, sam govorila u 50. lažem, u 60. lažem, tek ću u 70. vjerovatno nešto da krene. Drugačije, da. Zato što je svaka godina sve bolje i bolje. Jako je sve teža i teža, ali je tvoje brzina rješavanja ti je sve bolje. Ja sam već i prošao ovo, već i prošao ono, već znaš šta je, nije ono, znaš kao mlada mama kad dete kine prvi put kad prođe pored kontejnera, odmah zove pet pedijatara i odmah googla šta je to kinut.
mi nemamo taj problem, već su ti milion puta kinuli, već su milion puta si prošao i prolive i ovo i ono, i pubertete i drndanje, i da će dođe, neće dođe, i šta će se desiti. I sad, u ovom trenutku, sad, sa ovog momenta mogu kažem da tek sad počinjem da cenim život, ne da samo ga voleti, moraš da ga poštuješ. Čekaj, nećemo da čekamo 60. godinu da počnemo ga cenimo, zato pričamo o tome. Da je najbolji seks u Osam banket. Možda očekati. Ko je to rekao? Robert Redford, prema tome. Robert Redford? Da, dušo. Baš bih volao da mi to elaborira. Hoću da kažem, svaka godina ima sve bolje i bolje. Ja se potpuno slažem. Živeti u sadašnjosti je mnogo važno. Počinje voljenje života tako što si utemeljen u sada. Prošlost je uvek bila sada. Budućnost je samo moguće neke scenarija koja isključivo zavise od toga šta si danas jeo, kako se osjećaš, s kim si se družio, da si vežbao, da si disao, kako si mislio. I to sve zavisi od nas. Apsolutno imamo moć za sve. Ti, Nataša, na svojim socijalnim mrežama vrlo otvoreno govoriš o svim svojim nedumicama, problemima, sa čime si sve susretala. Ti si stvarno imala životnih, ozbiljnih izazova. Uspona i padova, da. Ali na kraju krajeva, zar ih nemamo svi? A zato si takva. Tako je. Zato si takva. Interesantno je to koliko si otvoreno govorila o tome da nije sve lako prevazići. Da? Ljudi lažu, slažete se da lažu o tome kako im je sve, molim. Mislim da je zato značajno postojanje ovakvih ljudi kao što se vi, zato što često o životu govorite upravo na realan način. Da, meni nije bilo lako da se izborim sa tim i tim. Da. Da li je važna ta istina životna? Pogotovo sa mjesta na koje mi sjedimo, koji imamo toliki broj pregleda, toliki broj mladih ljudi koji u nama pronalazi izvor inspiracije, motivaciju, uzor. Ja sam često govorila o tome da smo i mi imali influencere, samo da je to bio neki drugi način konzumacije, ono što danas mladi zovu content. Mi nismo imali toliku dostupnost, ali imali smo Sašu Đorđevića, imali smo Denisa Rodmana, imali smo Rolling Stones-e. Sve su to na neki način bili influenceri. Ali danas, evo saglasit će se sigurno, kolega zna dobro o čemu govorim, influenceri pretenduju na to da život predstave boljim nego što jeste. Ja sam čak slušala da ljudi to argumentuju time da Instagram bi trebalo da bude jedno mjesto koje je nama prijatno oku, ugodno za provoditi vrijeme i da se baveći istinom na tim platformama, kao da smo obhrvani istinom, da to bude na neki način bijeg od istine. Maja je lipo na početku i na ulazu pomenula heroin, pa mislim i to je bijeg od istine. Dakle, ja sam uvijek za to da idemo ka rješenju korijena problema, pa da se usputno uvijek ne zabavljamo, ali da na kraju put koji je naš izbor bude pravi, a ne da nekako zabavljajući se po putu ide ko zna gdje i srljamo, jer ako ideš lakšim putem, onda možda i ne znaš kud izbijaš. Ja sam se kroz taj svoj put, koji sad u novembru već i 6 godina na tom influence prostoru i nebu, aj tako da kažem, susrela sa raznoraznim iskustvima, mnoga od njih nisu uopšte bila prijatna. Između toga što sam, znate, to su oni koji me prate više puta čuli, da ne bombardujem s tim informacijama, kako sam ja prošla u 4. mjesecu izgubivši 10 dana pred svoju svadbu trudnoću i kako su tada ljudi reagovali na to što sam ja izašla i rekla, meni je teško, ovo nije lako, ja se sad bojim, ja imam te. Mene je ta metamorfoza kroz koju sam tada prošla dovela do onoga što ja jesam sad. Bogu hvala, ja sam majka, 2 dječaka i vrlo srećna, ispunjena. I to kakvih? Ali ne liče uopšte, kad zamišljate crnogorsku bebu, to je onako, mislim, skoro pa da ima brkove i crnu kosu. Ne, njeni su na volki. Na mene ima brkove, dragi gledaoci. To ima na mene. Meni moj muž kaže da sam brka kad sam u PMS-u. Ali su plavi, plavoki, preslatki, kovrđavi, izgledaju kao neki danci šliđe. Do druge, neka mala. Do druge godine, 1,95 m, brkovi. I to je to. Do 45. majku, drži za ruku, onda se ako Bog da... Tako da te gledaju i nijedna nije im dobro. I sanja da bude general u penziju. Ja, ničega se, zaisto nisam po prirodi ovako ustrašljiva što se ono veli, ne bojim se metka, ali kako da pomislim na snahu, znači led mi ne znoj, oblije, dragi gledalci, ja im govorim od momenta začeća, sine, majka je najbitnija žena u tvojom životu, zapamti. Zovem ja Natašu nešto iz nekog razloga, vidjela sam neki post, ajde pitam kako je trudnoća prošla, ovo ono. I sad kaže, aha, imaš dvojicu, imaš, da, imaju. Ja kažem, hoćeš biti ona prava crnogorska majka, 5 litara krvi sam dala dok sam te rodila, nijedna te neće voljeti, kao što te ja volim. Ona kaže,
A jao, pa ja sam već to postala. Ma to je kasno, bre, kad se rodi, to je već se otrgao kontroli. Ja sam to u momentu plodnje jajne ćelije potrečala. Zapamti, sine, nijedna te neće voljeti kao ja sam žena tvog života, ostale možda zamijeniš. I ja sam rekla, te vaše priče o tome kako u Crnoj Gori patrijarhat je nonsens. Crna Gora živi u matrijarhatu to... potpuno. Je li tako? Matrijarhat ko kuća. Majka se poštuje, nemoj, ne daj Bože da mi majka... Majka je svetinja, ako nije vetinja, izazovi su nekako prošli. Ono što sam ja rekla na početku, često se divimo ljudima koji su nešto prevazišli i sad umeju da se smeju, da se šale. Niko zapravo ne vidi koji je trud i rad iza toga. To je onaj moment, ali to ima u svim branšama, samo što nekako meni se čini, ja sam skoro to i objavila bilo na story, svim brze influencere dok im ne stane pas. Ili mačka. Aj samo objavi, to je tebe jedan story, 5 sekundi. Yes. Ja sam se susrela sa ovim, s ovom vrstom iskustva i kad sam se porodila, prvo što su mi žene rekle, kad uzmeš dijete u ruke, ti ćeš da doživiš ekstazu, to je, majka mi je moja rekla, ti ćeš zaboraviti kako te boljelo, laže. Oči spadaju, drage trudnice, mnogo više mnogo dolaze. Ali, dobro, kad ulaz je fin, mislim, pa jele, pa, okay. Promijenili smo žanra. Da. Neka smo, ne, sve cool, moramo ali se onda kad sam došla kući, prvo što sam non stop plakala, drugo što nisam dala mužu da ode do veca, meni se čini ovo me napušti, on ode, njemu je lako u životu, što sam ja se proživio. Isto. I nisam čovjeku dala da ode do jako boljarko, onako ode u prodavnicu, nikad se više vratit neće, to je takva jedna patologija bila. I onda sam izašla, snimila se s ovolikim grudima, nerv, neko sed ovde, ćelava, sve su mi posisali Kovačevići i pitala žene zašto lažete, jer ja sam se osjećala u odnosu na ono što su mi ispričala, ja ne pričam o nepoznatim ženama tamo negdje u masi koje su govorile, nego ženama koje ja poznajem i kojima vjerujem, koje su mi silu tu situaciju predstavile i lakšom i boljom nego što ona zaista jeste. Uzimam u obzir da je svačije iskustvo zaista individualno, možda nije svako je bilo kao meni, ali prvo i osnovno, niti oksitocin tako pršti kao vatromet, kao što to pričaju, sve zaboraviš, ne zaboravljaš. Drugo, što fenomen je, ja se oduševljavam prirodom od kad sam dijete rodila, kao brate, kako dojka zna kad treba njemu antibiotik, kad mu treba malo masnija hrana, pa mu napravi kao malo roštilj, pa malo probiotik. Meni je to fascinacija, ali nemoj da mi pričaš da je lako, zato što si ti spremnija da se žrtvuješ nego ja. Ništa nije lako. To je jako zahtjevno, neću reći teško, zato što je ljubav pokretač, inicijacija cijelog tog procesa i onda je nekako u putu brzo prolazi vrijeme koliko god da jeste zahtjevan taj period, ali sve ono što su mi pričali, ono što mi se desilo, ta-ta-ta-ta, niđe veze. Tako je. Da, žene lažu, vrlo često predstavljajući sebe i svoje sposobnosti boljima nego što one jesu. Ja isto sam, kad je bila ovo korona, sam pričala o tome da je danas... Vidi, trebala si zvati ja mi ođe, jer ja nemam noga za ovaj kauč. E, znači, odi mi slobodno, hoćeš da ti približim stopa da... Pošto je na žena samo kući, diže noge, ovaj, nego ne, ne. Šta sam htjela da kažem? Htjela sam da kažem da ja se sećam isto to kad sam se porodila i ovaj moj muž izađe da ode na posao. Ja sam sve kao super, znaš, sve se držim, to balkanska žena. Ja sad ću ja da spremim ručak, da naprim, dete će bude besprekorno. Kako on izađe na ratak? Ne znam se ko gore plače, da li Lena ili ja. I onda sam pozvala svoju kumu, ovaj, koja je lekar, i rekla, ti, majčinstvo, ludilo. Šta bre, ludilo, došlo mi je skočin 100 puta sa terasi. Bukvalno. Sebe ili nju da ubijem. Ovaj, ali upravo o tome pričamo. Znači, život kao takav, pod broj jedan, nije lak, niko ti ne garantuje da ćeš da prođeš neoštećen, neranjen, nedotaknut. Da nećeš pogriješiti, da nećeš doneti pogrešnu odluku, da nešto nećeš uraditi kako ne treba, da si nešto mogla da uradiš bolje i sve to je okej. Samo treba da kažemo ženama kojega sve je to okej. Tako je. Ne moraš da budeš savršena, to je podsvjesni program. Ono puna groblja nezamenljivih. Da. Mi se guramo da na mesto nije. Pusti mene, ja ću najbolje. Pa ja platim bre ženu da me očisti stan i onda idem za njom. Prvo me sramota prije no što ona dođe, što ću da nađe. I onda idem jer ne može ona to bolje od mene. Platim čovjeka da mi izedituje video, evo pozdrav za njegovu priliku, i onda mu ja vadim sekvence iz videa jer ne može on to bolje od mene. Radi sama dok ne lipše, šta se žališ, onako umorna sam, niko ništa neće da mi pomogne. To je taj podsvjesni, kolektivno podsvjesno na Balkanu, da žena zapravo mora sve da radi najbolje. Ne, nego ona dokazuje svoju vrijednost kroz to. I mene rola, uprko što znam, dakle...
Ja sam uvijek to pričala, sam do troseda stigla tek posle razvoda braka. Pošto muškarci, evo ti potvrdi, znate čemu služi trosed. Dođeš kući i legneš na trosed. Ja ne videh ni jednu ženu na ovoj planeti da je došla kući da je legla na trosed. Jel to radiš, Goco, svaka čast? Naučila sam, evo i to. Ja sam naučila tek posle. E, kad smo već kod muškaraca, osim što ti joj zapišeš, napriča smo se site, pa ne mogu tebi pitam ništa od porođaju. To ću te pitam kad bude ova tvoja zatrudnjena. Veliko. Se ženiš? Da, da, obavezno. Zoveš na svadbu, neću, ne za pare, nego ovako. To se podrazumeva. I pravo, dok slušam vas kako pričate o roditeljstvu, znači, bukvalno sam u fazonu, jedva čekam da postanem čale. Stvarno jesam. Ako misliš da je to happy day, batice, čekam. Ja ti predlažem da nazoveš moga muža da ga pitaš kad ti izašao svađa. Ja znam da ću ja biti najjači čale na svijetu. Bićeš, naravno. Da. Svaki čale je najjači ako voli svoju ženu. Da ispričamo. Da. Da. Moj prvi od tri porođaja se dešava u Puli. I meni tad niko nije rekao da je mnogo teže od porođaja hemoroidi koji te čekaju. Da, da. I nekako, ja kad kaže neko hemoroidi, mi svi kao ja. Da, ja ne mogu da sedim, ne mogu da ustanem, ne mogu ništa. I moj muž, siroti koji je dvometraš, mora sada prvi, onda preslači bebu, on sve. I ovako, usjećam se, upropastio je 6 pampersa, nije umeo da stavi pampers, bilo, da. I ovako mu pada ono znoj na onu bebu. A do mene je bila neka, to bilo na moru, u Puli Šveđanka s petoro dece. Ja kažem, idi kod nje na obuku. Ode oko... Ali samo na obuku, kako dete da preslači? Ode oko Šveđanke, vraća se, sve sam naučio, krene. Dan danas on živi od toga što je tih mjesec dana ovo preslačio bebu, on je radio, on je sve. I treba im omogućiti to. Ne to, nego ako im već priroda nije omogućila da budu uključeni u dio tog zaista istinski privilegovanog procesa, treba podijeliti sa njima te čari. Ne u smislu pojaši ga da ga snađeš, pošto oni to tako percipiraju, ne oni, ne ovakav muškarac, ne moj muž, ne vaš, ali većina to nekako percipira na potpuno pogrešan način zbog nekih, jel te, uvjerenja ovdje. Ja to zovem muž koji izgovara plačeti dete. Da. Da, da, da. Ali oni su zaista, koliko god, evo ja sam sad rekla da je meni to bilo jako zahtjevno i izazovno, ali osjećaj da život koji ste napravili ti, neko koga voliš najviše na svijetu, raste u tebi, nezamjenjiv, nepretočivi u riječi, ne može se ispričati, ne može se objasniti, a privilegija ga je doživjeti. E, posle kad uđe taj neko koga voliš u pubertet, onda se proklinješ dan kad si držiš. Jao, jad vas, sinog. Ali mislim i to prođe, da te utešim, da znaš. Hergajić. Izvolite. Da li si ti kad bio u situaciji životnoj da kažeš prezirem ovaj živ, mrzim što sam živ. Ili ne ja sam mogu čula više. Mnogo i ne mogu više. Ne mogu više. Ja sam čula mnoge ljude da su to često izgovarali, ne shvatujući šta to zapravo znači. Pa, da li si imao nekoga bliskog koja je tako? Pa zapravo ja sam prolazio taj proces to nazivanje da ne volim živo, da ga mrzim, da ga prezirem iz razloga kada sam izlazio iz jednog posla u drugi, ja sam završio jednu školu, diplomirao sam, radio sam jedan posao koji nisam mogao da radim, svaki dan sam dolazio u kući i plakao zbog toga i dao sam otkaz, nisam znao gde idem, nisam znao šta radim, pre samog influensa, pre društvenih mreža, pre bilo čega. Otišao sam na još gore mesto, za još manju platu, jer ja sam bio u fazonu, ne, ja od ovog dna više ne mogu. I samo sam se odjednom, tad sam zapravo bio, radio sam za neki možda 200 eura mesečno i ne znam, tad sam stvarno mislio da je ovo kraj za mene i u tom momentu se pojave društvene mreže, u tom momentu društvo moje podstakne mene i moju Mašu da ja krenem da radim to što danas kreiram za ljude i eto nekako se sve to okrene, mada i dan danas kada pogledam svoj sadržaj i to što danas radim i šta prezentujem ljudima, uvek se vodim onom rečenicom mog ćaleta koji kaže ubaci jedan kamenčić u, kada ti je savršeno, ubaci jedan kamenčić u cipelu da te žulje za svaki slučaj. Nemoj, molim te, nemoj. E, to je to. Moram, ja moram. Pa to je ono što mi govorimo, djeci, nemoj da se smiješ, plakaćeš. Ma da, to je naša ta filozofija balkanska. Pa, ali zato što se previše nekako... previše se raduješ. Uljuljamo. Ne, ja se... volim ovo što radim i dajem maksimum i uživam u svemu tome, ali mi je uvek imam taj neki strah da će nešto da se otme kontroli, da ja neću moći, da ću opet da skliznem, da ću, i onda mi je... Mladi, koliko imaš godina, Hergajić? Sad sam napunio 30. A mladi? Za muškarca to je baš mlada. Pile. Znači, on otprilike emotivnih ima
12. Sad sam ušao u pubertet. 12. Jel tako je? Max 12. Ti se razumeš u psihologiju, a i vi gospođice Volk. Ali ovaj, šta je potrebno da ti se objasni da to što živiš sad u ovom trenutku treba u fulu da proživljavaš i da ti je sada najbolje i da ti tek možda najbolje sledi? Šta je to što ti je napravilo taj strah? Da li si to osvestio? Pa, prethodno je naše vaspitanje balkansko... Ne, nije vaspitanje to balkansko. Ja nekako smatram da sam zaista dobro vaspitan, ne vodim se tom nekom, tim nekim balkanskim stereotipima i tom nekom kao, ajde da kažem, tom nekom modelu balkanskog odrastanja, ali jednostavno ta neka finansijska nesigurnost koju sam imao dok sam bio mlađi, dok sam studirao i šta ti ja znam, ja sam odustao od jednog fakulteta zato što nisam mogao jednostavno da nisam kapacitet da idem na dva fakulteta ni finansijski, ni jednostavno takav sam tip. I poučen tim nekim lošim iskustvom, ja sam ipak danas negde onako, ajde, samo malo da prikočim kad se zaletim, da malo stanem, pa... Mada opet ne mogu da grešim dušu, kada se svaki put zaletim još više, bude još bolje. Pa, moraš da rizikuješ. Pa da. Leti bre, Hergajić, stisni taj gas i ne mora da vučeš ručnu uopšte, možeš samo da se... Što se više razvijaš u različitim pravcima, imaš više mogućnosti da preživeš. Ja nikad ne zaboraviti moju mamu, glumica Mirana Kođić, koja je meni dala gitaru u ruke s 11 godina, kad niko nije svirao u Beogradu, gitara nije postojala ni u muzičkim školama, i rekla, ovo ti je drugi hleb u rukama. I mene u životu, u svetu, nije moja pamet izdržavala me gitara. I davala mi je jedan faktor sigurnosti da mogu sve da mi uzmu, da ostanem bez ičega, ja s gitarom mogu na ulicu, imam za doručak. Znači, to je jedan veliki bilana štaka, da je tako nazovem, faktor sigurnosti. A onda su došle druge stvari, došli jezici. Kad znaš puno jezika, ti si svuda kod kuće, nije problem, znači ćeš se, predavaću ako ništa drugo, da u Australiji sam davala časove gitare, da časove engleskog, časove ne engleskog, nego francuskog, španskog, nije bitno šta je bilo. I tako dalje. I kad razviješ sve to, a pogotovo recimo i kao žena, ja nisam mislila da sam lepa. I verovatno muškarci nepogrešivo ti kažu što si zanimljiva, što si šarmanta, niko neće kaže što si lepa. Što si dobra riba. Da, to nikako. I onda sam ja valjda iz toga što sam mislila da mi nešto fali, jer vidim svi drugi imaju dečka, ja nikako da nađem, gledam se ogledalo, imam dve ruke, onda je noge, u čemu je problem, ne svetajući da beže od tog mog vulkana, svega i svačega, ali sam onda morala da razvijem, ne znam, šarm, što si ti pričala, teške stvari ispričati, ljudi se naježe, ali onda ako ispričaš kroz humor, ako ispričaš to poetski, onda će da progutaju to, a ti moraš nekom da kažeš u cara Trajana kozi uši, znači ako ne kažeš, umrećeš za teške stvari koje ti se dešavaju. Mene su tukli roditelji, vrlo teško i vrlo jako, satima, znači to bi danas bilo child abuse i da ne znam ovo i ono. Ja sam mislila to normalno dok nisam razgovarala s mojim vršnjacima, videla da to nije baš tako normalno. Morala nekom da kažem, a vaspitanje ti kaže, ne smeš ništa van kuće da izneseš. Sve što je u kući mora da ostane, to je najveći zločin udariti na oca ili na majku, oni mogu da te tuku, ali ti ne smeš dići ruku na njih, tako dalje. I onda sam ja počela tako da pričam kao, evo, došli Volkovi u vaš grad, cirkus, ovamo, namo, da samo da ispričam, ali da ispričam, ali sve te stvari su učinile mene takvom kakvom sam sad. Hoću da kažem, srela sam jednog momka davno koji je bio toliko lep da čak i u osnovnoj školi učiteljice i nastavnice nisu mogle s njim u razred. Znači, on je bio kao Thomas Mann, ono, potpuno ovo smrt u Veneciji. I taj dečko nikad ga nije ostavila ni jedna devojka. On nikad nije imao iskustvo slomljenog srca, iskustvo, da, i uprkos toj lepoti on je bio prazan. Jer jako je pametan i sve to, jer nije mu život omogućio da se malo napati, što bi Aristotel rekao, patnja čini čoveka plemenitim. Znači, i naš narod koji je mnogo propatio, zato i ima neke plemenitosti koje neki drugi narodi nemaju, koji nisu prošli takve golgote. Tako da se u životu treba radovati problemima i radovati, jer će te to omogućiti da stimulisati da nađeš neku veštinu i da uradiš nešto. Ja uvek kažem da nije čovek jedan stolar, ostao bez posla i zatvorio se u svoju radionicu i ne bi mi imali Lego kocke, a on ne bi bio milijarder. Tako je. Da li ste i vas dvoje to? Kaži šta si htio da kažem. Htio sam se nadovežem na Maju da kažem da sam zapravo
sam se ja oslobodio tih nekih okova kada sam počeo da radim na društvenim mrežama, jer sam ja... Šta su ti bili okovi najveći? Okovi su mi bili to da sam ja morao, pošto sam, jel te, ja bio taj koji u osnovnoj školi i u srednjoj dobio ocene na lepe oči i non stop bio minik, jeste na šarm i koji nije osjetio kako izgleda slomljeno srce. Na lepotu. Na lepotu. Međutim, bio sam žrtva sobstvenog izgleda. I bio jedan, dva, tri. Sobstvenog izgleda sam bio žrtva, da. Hoćeš da nam kažeš da si bio prelepotan? Ne, nisam bio prelepotan, nego jednostavno sam želeo da što, kako sam ulazio u pubertet i sve više rastao i sazrevao, ja sam želeo da izgledam još bolje i mišići i trbušnjaci i vežbe i ishrana i lepota i sve to društvo. U momentu gde ja pronalazim sebe da sam ja apsolutno prazan. Ja odlazim na društvene mreže gde se ja kao slikam, snimam za neke ljude da bih dobio neki like, da bih dobio neku potvrdu da sam ja kao nešto lep, da meni ljudi... I u tom momentu ja shvatam da sam ja stvarno prazan. Stvarno prazan, sa tom kao nekom... A kako to nekom... dođeš do tog zaključka? Jednostavno... I kako muškarac, ja mislim da je to mnogo teško sebi da priznaš. U ovom trenutku sam potpuno prazan. Zapanjena sam. Čime si popunjavao kasnije tu prazninu? I da li si, šta to znači raditi na sebi da popuniš prazninu? Pazi, činjenica da si sam sebi rekao ja sam prazan je za respekt wow. Ozbiljno. Prazan u smislu šta ja mogu da pokažem ljudima šta ja zapravo dajem. Znači, okay. Ja sam u društvu bio potpuno druga osoba. Mm-hmm. Ja sam njima dao tu, kao da vidi, eto, kao tu estetu, to fizičku lepotu, gde se ti pojaviš, ti si kao lep, lud, ovo. A zapravo, kada se skloniš u društvu, ti si potpuno jedna druga osoba, ono što sam ja sada na društvenim mrežama. E, to sam ja. I onda kada sam prestao da budem žrtva sobstvenih tih nekih iskustava, samo sam bio u fuzonu, osjećam se oslobođeno. Jer sam stvarno ono kao, ne moram da budem samo lep da bih... Suti budi lep. Da, znači nisam morao da budem. To onda kad sam krenuo da pričam, meni dan danas ljudi kada nešto pričam pametno kada gostujem negdje ili na društvenim mrežama, kada pričam, ljudi su u fuzonu, pa ti znaš nešto i da kažeš. Wow, koliko je to, da vam kažem jednu stvar, sad je jako lijepo što je on ovo ovako ispričao iz prve ruke da čujemo, ali... kad bi se ženi, prema ženi postavi ovako, neko mi bismo ti, ja prva bih to etiketirala kao mizoginiju. Kako je to seksualizacija objekta? Ti gledaš jednu personu koja ima svoju cijeli sadržaj i ti percipiraš samo kroz to kako izgleda. To je seksualizacija, to je mizoginija. A i muškarci su žrtve toga. Absolutno, i jako lijepo, slikovito je objasnio koliko je to negativno po njega samog bilo. Koliko je on prihvatio da samog sebe predstavlja samo kao lutku sa naslovne strane. A čovjek imao da da mnogo više. I to ga je činilo praznim. Jeste. I upravo od tog momenta kada sam ja počeo zapravo da snimam te moje videoklipove i da budem ono što ja zapravo jesam i duhovit i inteligentan i komunikativan, sve ono što sam zapravo inače, malo sam se onako, pokušao sam ljudima da približim tu sliku da zapravo nije ta esteta ono čemu mi težimo na društvenim mrežama, nije taj lifestyle skupog života, lepote, zgodnoće. Meni je žao... Kada ona snimi, jesi gledao možda klipove kada ona snima svoju kuću posle dece, znaš, koje se igraju. A ono, Matice, svaka kuća realno izgleda tako kad imaš malu djecu. Stamali moje koleginice koje imaju malu djecu, koje veliki broj njih ima i pomoć u kući, ja nemam. Kad god bi snimila, jel te, imaju po dvoje, troje djece, sitne djece, znači moji nemaju ukupno 4 godine. Uvijek je sve pod konac. Čovječe, niđe nema prašine, sve kao skuvano, mirno. I onda to mene, koja se potpuno formirana, zrela, vrlo samosvjesna i ni malo priglupa, dovede u situaciju i se pitam, će ja priješim? Ne, nego, znači ja nisam dovoljno dobro, oni su bolje od mene. Uspiju da rade to meni, koja znam šta oni rade iza kulise, to su moje kolege, znam koliko pre za život predstavljaju boljim nego što jeste. I moj revolt protiv neistine, koja je globalno štetna po omladinu i generalno sa ljudima, jeste isključivo istina i samo istina. Da, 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 istina je vrlo zato nezgodna. Ja sam kako često jest. Zbog istine koju sam govorila, u stvari, ja sam često govorila ono što svi misle, niko ne sme da kaže. I to je i novinari misle da je najrevolucionarnije pitanje koje mogu da mi postave, da li ste ikada ispaštali zbog toga što ste... Alo, ja sam da li 30... ikada niste ispatili? Ja sam 30 da. Godina prisutna, ti nemaš godina života koliko ja imam godina karijere i šta to znači da li sam ispaštala? Da li ste i vas dvoje humorom, evo rekla je Maja da je kroz humor, kroz neke polu, kako bi rekla, smešne priče, pokušavala da iznese neku istinu o svom životu. Ja znam pouzdano da ti jesi. Da, da, pa ja sam toliko puta govorila o tome da je humor samo... format u kojem ja masi saopštavam istinu, jer suprotno bi me
zapalili koji ovako. Apsolutno. Jer oni su uvijek, uvijek se ne tiče njih, nego pošalju koleginici, jao vidi kako se sprda s ovima, kako su na šalterima, ne, ali tako ja radim šalter, ona nikad nije rekla, jao, ona ovo meni, nego kao, ovo je neko drugi. Hiljadu puta sam ja taj klip snimila o sebi samoj. Ja stalno o sebi snimam. O sebi samoj. Da, da. I hiljadu puta sam, snimajući klipove za koje su ljudi vrištali, kritikovala sebe. Ne samo kritikovala sebe, nego prije toga imala nervni slom, depresiju, anksioznost ili plakala. Meni je to vid za bijeg od same sebe, a opet sebi u susret. To je terapija, vrsta terapije. Tako je. Je se lečite kroz socijalne mreže u smislu toga šta snimate? Pa, jer nema mnogo influencera koji se tako ponašaju na socijalnim mrežama. Pa, meni prija, mogu da kažem sad ovo, kako se ja predstavljam tamo i šta ljudima imam da ponudim, iz razloga što nekako pokušavam da im pokažem zaista da je, baš što je koleginica rekla, ta istina je zapravo srž cele priče na društvenim mrežama, da budete ono što jeste, da uživate u životu. Koliko ima istine na socijalnim mrežama? Pa, baš, pod nas dvoje. Baš malo, da, baš malo. Baš malo. Ja sad evo recimo kad uzimam sebe za primjer... Ali meni neki puta bude neprijatno, pošto jel te ja dolazim iz Crne Gore, Podgorice, bukvalno onako nismo svi rođaci, da smo komši i kumovi, znamo se i bez Instagrama. I brate, znam da to nije tako. I gledam kako to predstavljam i meni je neprijatno. Jer to ti imaš transfer blama, da. Bukvalno, bukvalno mi je neprijatno jer ono, od kupovine pratilaca pa do ono, aj zovim je ovoga onoga da me zove, pa se meni bude neprijatno. Mislim, držim jezik za zubima, nije moje da pričam. Kako misliš kupovine pratila? Ja sam to isto pitala, ali postoji to. Možda daj, nemojte pratila. Da me zezate. Ja nisam znala, majke mi, da to može, dok nisu počeli mi šalju u inbox kao ako hoćete. Ali da evo za one profil. Koji gledaju, koji možda nisu toliko informisani, svi ozbiljni poslodavci imaju aplikacije koje provjeravaju vjerodostojnost. Tako i ja to imam, kupila sam. Pa, ma čoveče, ali kako... Dakle, ti si spreman unaprijed na prevarnu radnju, ti ne možeš ni jedan proizvod prodati onako koliko mogu ja ili on, zato što meni ti ljudi vjeruju jer ne lažem, oni znaju da ne lažem. Da. Ne znam što sam ja bolja od nekog, nego što znaju da pričam istinu. I ja ni zašto na svijetu to ne bih izigrala. I onda on ima, na primjer, pola miliona followera, on ne može da, ono, da ima 20.000 pregleda na story. Kako da. To, kako dovedeš sebe u ovim godinama u tu poziciju da moraš nekome da objašnjaš čovječe kao razredno i srednje škole, mene to, jel da, mene to ispod časti. Pa da, ali mnogim ljudima nije, jer je danas ekonomija sve. Kada pričamo o ljubavi prema životu, nekako čini mi se da nikad nije veći namet savršenstva bio kao sada. Znaš, svi smo, toliko volimo sebe. Ja sam, znači, tih life coacheva, ljudi koji te podučavaju, pokušavaju, i mislim, mnogi njih rade vrlo lepe stvari, daleko toga, ali ljudi koji ih prate, koji zapravo ne shvataju da počinje sve od njih. Tako je, ali to je onda prihvatanje odgovornosti. I kreću teror, potpuno odgovornosti, teror. Goci. Da. Da bi znao, da bih prihvatio da je sve, ona je lijepo o tome govorila, mi, jedina stvar na svijetu koju možemo da kontrolišemo su naše misli, tehnikama disanja, strategijama i vještinama kojima se tretira duh, pa onda tijelo, pa onda hrana. Dakle, samo kontrola počinje od samo kontrole šta ćeš unijeti u sebu. Absolutno. U smislu kako ćeš ishrane. Ja čim izgubim samo kontrolu nad svojim jelovnikom, cijeli život mi je odan izbrdo. Ali treba biti odgovoran i reći do mene. Da. Mi na Balkanu imamo jednu kolektivnu boljku, a to je da ovo je kriv. Da tražimo ko je kriv, a da nisam ja. Bilo da od toga što kasnim, nisam ja kasnila voza. Ali ovdje je to doživjelo apsolutnu kulminaciju. Ja sam gledala kad se desio ovaj tragičan događaj. Prvo je bilo na Cetinju, pa je bilo kod vas u Beogradu u onoj školi. Čime su se ljudi bavili? Niko se nije zapitao, čekaj, ovoga nije bilo ovdje do sad. Kako je došlo do ovoga, nego su tražili ko je kriv. Da, da. Da, da, pa uvijek tražimo samo krivca, niko neće da se zapita da li je bio aktivni učesnik u svemu tome na način što je pratio sadržaje. Jer to su te varijante. Ne bi se, mi dajemo publici ono što ona želi da vidi. Pa ne bi, ne, mislim, kako ti kažem, ako ti gledaš jezivosti na televiziji, a ti si onaj koji daje na značaju takvom programu. Apsolutno. Znači, isključi se iz toga i onda možeš da komentarišeš kako se desilo neko sranje, kako je to jezivo, ali to retko ko želi da sebi prizna. Pa to je ista ta prizma gledanja na stvari gdje ima, postoje ljudi kojima se ne dopadaju, drugi ljudi koji se bave javnim poslom, bilo da su voditelji, novinari, javna ličnost, influenceri, pjevači, prosto oni djeluju u javnom prostoru. I onda dođi i piše ti komentare kravo, kozo, čurko, vratna si marzinti, izdvaja svoje vrijeme, svoju energiju, svoje kapacitete. Ali kod tebe je daljinski. Znaš?
tebe, daj za mislim, ja sad stojim ispred televizora i govorim kako mi je ova goca odvratna, pa zalipim šamar televizor. Ma kako su ovi gosti? Fetaninski. Tako promijeni je, kanal. Da, da. Tako da, da. Menjati svoj život nije lako. Ali svaka... tuđi možete, udajte ali se. Tuđi, tako je, odmah da socijalne mreže tuđe. Mislim, kako je rekao Robert De Niro, ne, ko je to rekao, kaže, ovaj, verujte onima koji ništa nisu postigli u životu i koji ništa ne rade, oni sve najbolje znaju. Da. Da. Ove, oni su sve jako dobro razumeli. Ako imate neku nedoumicu, samo njih pitajte, jer oni sve jako dobro znaju. Menjati svoj život je izuzetno teško. Da. Ja čak i ne znam da li treba da menjamo život, možda najbolje menjamo okolnosti u kojima se nalazimo. Ah. Život ne možeš da promeniš, dobiješ ga sa prvim udarom. Dobro, ali koji... možeš da promeniš sebe u tom životu, apsolutno. Samo sebe možeš okolnosti. Da promeniš. Ja mislim da čak ne i ništa druge. Ne radimo, da prosto svakog dana mi smo drugačiji. To je ona pantera to i filozofija stoji, koja je nepomično istinita, jednostavno. Da. Meni nekad ljudi kažu, gdje je ona Nataša s početka, koja je, ne znam, ono o betoniranju, svaka poštena žena. Da. A meni žao da ih razočaram da te osobe više nema. Ja sam tako tad je. Bila sama, ljuta, no, zato što sam bila jedan od najboljih studenata. Ajde, pošto pričavamo svi o superlativu, majko, sviram klavir, znam jezike. I odeš na CV i onda li dobiješ posao. Ja sam zaista bila isfrustrirana, nezadovoljna, čak i u nekom borbenom duhu sa jakom željom da pokažem svijetu da ja zaista imam šta da pružim, da sam puna ljubavi i empatije. I ta osoba koja je tad snimala te klipove, ne postoji više. Da. Tako je. I istroši se što je najgore. Ne, nego to ja više dušo, nisam ja. Ja sam dušo morala da budem doktor nauka da bi bila asistent. Znači, niko od asistenata tad nije to morao. Ja sam morala, su me mrzeli do bola, mrzeli me zbog mojih roditelja, mrzeli me užas od kad sam se rodila. I, ovaj, i govorili, sa 30 godina sam postala tek asistent, doktor nauka, rekli, matora si za asistenta. Sa 30 godina? Da. Imala sam već dvoje dece u tom momentu. I znači, ni dana bolovanja, ni dana trudničkog, znači, troje dece, mogla sam po onom zakonu nekom s 15 godina staža i troje dece da odem u penziju i dalje su me držali kao asistenta. Ja kažem, pa red da budem asistent u penziju. Mislim, za državu sam dovoljno kaže, matora Pantić, za to. Da. Od koga sam ja mlađi, kao mlađi da, da. Ali tada mi je to bilo jako teško. Znači, zašto drugima je lakše, a meni je sve moralo bude teže. Ja sam morala da znam na ispitima sve, ja sam uvek ubola ono pitanje. E, ja koje sam imala takvu paru, to je strašno. Da mene napravno štreber, ali a neko ono... nauči dva pitanja i izvuče to jedno pitanje. Nema šanse, znači, bez toga ne mogu. Nema šanse, to je... I onda kad to prihvatiš, okej. Okay. Pitala si, govorila si ono da li je teško promeniti sebe. Ja mislim da je moja najveći uspeh u životu, najveća hrabrost, to što sam umela da pogledam na taj svoj veličanstveni život koji sam vodila do raka i da kažem, to ništa nije valjalo jer se završilo rakom. Mm-hmm. I mora da se radi čišćenje života. Moram da uradim veliko spremanje života. Gde da počneš? Od rođenja, bukvalno. I da rešiš konflikte koje si imala i sa majkom mrtvom, i sa živim ocem, i Tamar, sa decom. To je mnogo teže i zahtjevnije nego baviti se time što sam ja danas jela i sam niđe s kim legla prevarila. Naravno, naravno. Ali zahvaljujući tome sam ja danas zdrava osoba. I živa. I živa, da. Da, i živa i zdrava. Meni je samo fascinantno kako mi je kada smo bili mlađi bilo čudno kada, kao naljutimo se kada ti neko od društva ili porodice kaže kao promenio si se, onda dolaziš kući kao meni su rekli da sam se promenio. Da, da, danas, kompliment, a to je zapravo kompliment. Danas ono kad dva, pa jeste. Je lov, pa naravno moram da rastim i da se razvijam. I uvijek se bune oni iz okolika koje, što ona je rekla lipo, neke sam ostavila tu na početku yes, misli, neke sam yes, ostavila tu. Yes. To ne znači da oni ne valjaju, mi samo više nismo na istoj frekvenciji. Tako je, tako je. Ti i onda ti daje... ljudi uvijek da. Kažu ti više nisi ona ista, ti se promijenila. Thanks God. Da, da, da. Šta vam je bilo najteže da menjate u svom životu, u sebi? Meni je recimo bilo ekstremno teško da kažem izvini. To mi je bila recimo baš teško jer sam uvijek mislila da sam u pravu, što objektivno jesam, dokazala sam to sam. Svaka žena, ja ovom ali, poznam. Ali ovaj, da, ne, ja sam dupli rak, verovali ili ne. Tako da sve što snimaš o rakovima ja gledam vrlo pomno. Ovaj, ali, svačija majk. Tako je, da, bože, daleko bilo. Ovaj, meni je bilo teško da kažem izvini da to iskreno mislim. Bilo mi je teško da shvatim da ono što ja govorim ne čuju svi na isti način, da mogu da lupim nešto što će nekoga stvarno da povredi, što opet nema veze sa mnom, nego sa njegovim emocijama i sa njegovom percepcijom samog sebe. Ali...
treba umeti da čuješ te ljude, da ih ostižeš i kažeš molim te oprosti, nisam to tako mislio, ja sam mislila da kažem ovo i to sam mislila, ako si ti to shvatio lično da znaš da nije u bilu. To mi je bilo. I onog sekunda kada sam to naučila u životu, to me naučilo i majčinstvo mnogo, jer sam mnogo puta rekla svom detetu izvini, nije trebalo ovo da kažem, ili izvini, nervozna sam, ne znam zašto sam ovo uradila. Nije promijenilo majčinstvo nego ljubav. Na primjer. Bezrezervna, bezkompromisna. Da, mene odmah ću da počnem. Da, ovaj, šta je vama bilo teško da menjate? A meni je bilo najteže da priznam sebi da sam bila zla i sebična prema sebi. I izvinjenje... Jesi li bila zla i sebična prema drugima oko sebe? Verovatno sam i to, ali jel ne možeš drugačije ako si da. Prema sebi da nisi... I što ti kažeš, nauči da kažem izvini, ali bez onog ali... Pa tri tačke objašnjenja, znači deci mi je bilo najteže da im kažem za svo zlo koje sam nanela, a to je bilo između ostalog doručak od mesa kojima sam im uništila školovanje, jer sam im davala vrlo jak doručak, znači prženice, eurokrem, meso, bifteci, danga, danga, i onda ko prasićima nabiješ jabuku usta i pustim u školu, i oni su varili taj doručak do 2 sata, znači nisu imali pojma na kom su času, kečeve i tako dalje, a moja komšinica bila sirota iz Splita, samo da deci jednu jabuku i oni sve petice. I ja ne kapiram uopšte šta se dešava i onda deca dođu iz škole, umjesto budu umorni, oni taman svarili onaj biftek i poludeli. Puni energija. Da, puni energija. I to su, ok, stvari iz neznanja, ja sam želela najbolje, ali svi nama žele najbolje, pa opet nam čine zlo. I naši najmiliji. Bilo mi jako teško se suočim sa mrtvom mamom i da priznam da i ona nije bila dobra, uvek. Jer je mama savršeno bila. I sa živim ocem koji je bio zao. I da priznam javno i da to kažem, a da me ne optuže, da me ne raščereče i da i dalje ga volim, ali je on bio zao čovjek. I prema meni, i prema deci, i prema svima, jako je telo najbolje, takav je, iz moga uđem u njegovu istoriju, u biografiju, sve. Ali šta sam naučila? Ljubav i razumevanje, što si ti rekla, ljubav. Kad ti razumeš zašto je neko zao, onda prihvatiš, svariš. Ne da prihvatiš, razumeš to i onda ne možeš da se ljutiš više, shvatiš to. I ja ne mogu njega da promenim. Mogu samo sebe i svoj odnos i da kažem da ovde može, da ovde ne može. Znači, da ne dozvolim više da me gaze. To je bio najveća promena. Šta je tebi bilo teško da menjaš, Hergajić? Pa frizuru, da. Pa možda to padanje u vatru, svađe, konflikti, prihvatanje toga da zapravo, kako da se izrazim sad, nisam želeo da od prijatelja najbliskih, mislio sam da mi svi u životu žele dobro. Eto, ja sam se vodio tom nekom teorijom, ja sam tako rođen i što bi moja majka rekla, ti si toliko dobar, da si glup. Ti si toliko da ne svako može. Ne možeš biti dobar, glup. Mislim, možeš biti inteligentan. Naivan. Mama isto sa sažaljenjem govorila, ona je tako dobra. Ono, kao da je to nešto jako loše. Ja ne znam šta je sa nama ovde, kao, e, toliko je dobar da je glup. Šta to znači? Pa nije on dobar i glup zato što je dobar. Znači, on te prihvata s otvorenog srca. Ti si zao što koristiš. Ali to znači možeš da ga jašeš zato što je dobar. Upravo to. I nikada nisam želeo da prihvatim da mi i najbliži ljudi nekada ne žele dobro. Kao nisam želeo da čitam između reda. Bukvalno sam se ovako kretao i družio se ljudima. Šta se desi kad spustiš tu koprenu? Sklonim se u sobu i punim baterije sam sa sobom. Nekako čitam knjige. Su potpadali neki ljudi od tebe? Dosta njih. Zapravo svo moje društvo staro. Možda je ostao jedan prijatelj, zapravo jedan prijatelj je ostao samo, dosta njih je potpadalo, baš iz tog razloga što sam ja samo, gdje su mi drugi ljudi zapravo ne nametali svoje mišljenje, nego kroz razgovor zapravo i sa roditeljima i sa bratom i sa drugim prijateljima su mi jednostavno kao ajde samo malo se saberi i dok sam uzeo da malo i da čitam literature neke, psihologiju, onda sam ja malo sam sa sobom, vrlo često i dan danas volim da sednem sam sa sobom, da se ispričam, da popijem kafu, da ručam
I onda ono kao da mi se slegnu, nemam, baš sam naučio, savladao sam to da nemam problem sa samoćom. I iako sam kao mali mislio da sam lud kada mi kažu ti možeš sam sa sobom, to me negde vređalo. Da. Zapravo sam danas shvatio da ja savršeno mogu sam sa sobom da funkcionišem do dok se naženiš. Jeste, da. Ne, odnosno dok ne nađeš adekvatnu osobu, svoju lepšu polovinu koja će da ti... Kad imaš djecu, ne ideš sam ni u WC. Jeste. Skineš, brate. I onda žene kaže, ja, šta jao, ne mogu u WC, dodajem evo 2 godine, znači, brate, i, a što sam pričala? A to je zato što imaš sinove. Ma i tata majici drže za suknju, ma idi, ja su kod mene, znači ne čerke isto, ja sam. Pa ja ne znam, moja čerka nije baš bila u tom fazonu, više sad mačke idu za mnom kad idu u toalet. Valjda mace imaju taj trip ono, sad si najosjetljivija, moram da te pazim, kažu da je to zbog toga. Ali moje dete bilo onako dosta samostalno u tom smislu. Ona je više želela da je non stop nešto, da je neko zabavlja. I dan danas ima tu rečenicu, šta ćemo danas da radimo? 16,5 godina, ona devojčura. Šta ćemo da radimo? Meni dosada mi pričaj nešto. Kaži mi, molim te, šta je tebi bilo teško da menjaš kod sebe? Bilo mi je teško i dalje mi je teško i nisam i dalje naučila da kažem ne. Stalno kroz to kompenzujemo dopadanje od strane drugih ljudi usmjereno prema nama. Jednostavno nama je iskonski potrebno da pripadamo manjoj ili većoj grupi, da se sviđamo ljudima. To je prosto tako, to je metod preživljavanja. Ali ono s čim se najgore borim, a toliko sam radila na tome i toliko sam razgovarala i čitala i sa terapeutom, ali taj moj perfekcionizam jednostavno, to je uslovljavanje sebe za ljubav. Ja sve to znam u teoriji, ali ne uspijem da se izborim sa njim. Jednostavno, živu me iđede. Znaš kako sam ja jednu izlečila tako? Ona je bila... Dala si je tikvicu na kap, koliko sam ugunja. Ne, uopšte mi je bilo veze sa hranom. Nego ta je bila od onih što mora sve da bude uredno i čisto. A neko njene mora? Ne, ja sam joj prosula đubre na pod i zabranila da 3 dana to pomeri. O, da mene bi to djeca pojela. Ona se žena tresla. Ja imam saj 3 momka, to bi pojeli oni. Ali pazi, njoj niko u kuću više nije ulazio zato što je bila takva. Ona nije shvatila zašto me deca ne voli. Ne, ona misli da perfekcionizam ličnosti, ono što radiš. Kao koncept. Dakle, iako ja mogu sad da gledam taj haos, ali ako uzmem da ga spremim. O, to mora da bude savršeno. Nego to onda mora da ide ko da je, brate, bila agencija za čišćenje. To je uslovljavanje sebe, to je uslovljavanje ljubavi prema sebi. To je ono, zapamti, puna groblja nezamenljivih. Nemoj to da radiš. Ja sam taj perfekcionizam savladao na malo drugačiji način. Kako? Meni je majka ta koja je perfekcionista i koja želi... Nema ni da... Nije želela, znači, kod nje prašina ne postoji. Nigde u kući. To je konstantno pod konac. Da. Gdje ova djeca žive i gleda me. I onda sam rastao sa tim uverenjem da meni mora konstantno da bude sve pod konac i čist, i da završim domaći, i da završim i kad imam na poslu da budem uredan, čist, ispeglan se. I da mi to umara. Ja sam shvatio, čoče, stani, bre, neće pasti plafon ako mi stoji veš na podu 2 sata samo da završim nešto, ili ako mi nije namešten krevet narednih sat vremena, pola sata, pola dana, nije ni bitno, neće se desiti ništa. Nju je to izjedalo i ona je bilo u fazonu, dete, ti moraš to da središ. Ne mogu, majko, čekaj, imam bitnije stvari, stvarno imam neke bitnije stvari u životu da završim. Vidiš da se snimam. Ne, i onda je tu shvatila da možda malo preteruje. I bilo u fazonu, aha, kao okej, kao... I onda uđe posle, ne znam, 2-3 sata i vidi da je sređena soba. I onda je vidjela da je sređena soba. Ma bre, kad počneš da zarađaš, znaš kako smanje perfekcionizam. Jedi, Jesse. Para, vratiće, Burgijano. Jedi, Jesse, sine, nekaj. Da zaključimo ovu prvu temu, zašto i kako voliti život? Zašto je važno voliti život i sebe u njemu? Zato što nam je to jedinstvena prilika. Ja zaista vjerujem da mi nismo samo vreća kostiju i mesa i da smo na ovom proputovanju kao jedan bunch of energy. Zapravo smo energija koja kruži u prirodi i mislim da ono što smo naučili na ovom proputovanju, u ovoj inkarnaciji, u sljedećem životu nećemo. I nekako mene od from the very beginning to izazov mi je da učim nove stvari, da se nadograđujem i da budem bolja od one koja je bila juče. Volim da se takmičim sa svima, ali sebe volim da gazim. Mislim da je voljeti sebe
čovjeku urođeno, da nas od toga udaljava to što svašta jedemo, ne boravimo u prirodi, što dozvoljavamo svojom mozgu da bude na preučestalim beta frekvencijama, to nas udaljava od onoga što mi jesmo, jer mi jesmo samo priroda, samo ljubav i samo energije. I mislim da je upravo zbog toga sklonost ka suicidu i u medicini objašnjena kao jedan vid psihopatologije, jer je ljubav prema sebi nešto što je čovjeku prirodno. Tako je. Aplauz, ne može Milijana, udala si se, sad čuti. Inače, udali smo Milijanu pre dve nedelje, šta je bilo Milijana, sad si udata žena, ima da ćutiš kad ti ja kažem da te naučim kako će muž da te treti ruku. Neće mačko, odmah sam se iznervirala. Jao, evo je već bilo, mene da tretira, pa naravno da neće. Spušti mi te ruke. Ona, to je jedan, znaš, Crnogorka je isto, da znaš. No što? Na što Milijana radi. A sve kao mi potlačene, mame. Nema sve zezanja, to ne možda, ajde samo vas da čujem zašto i kako voliti život. Brinuti o sebi. Briga o sebi, ono što znači, sam na početku rekla... To tumače kao sebičluk. Ne. Da uopšte ne govorimo o egoizmu i sebičluku. Naprotiv, ovo briga o sebi, i zato i kažem kao ono dobra mama, kao što sam rekla na početku, brinuti o sebi. Imati svoj prostor, odnosno, jedna vrlo jednostavna stvar. Ako ti nisi dobar za sebe i prema sebi i ne voliš sebe, ne možeš druge, ni da voliš, ni da budeš dobar, ni sve. To je onda laž, apsolutno. I to je ko avionu, mora prvo sebi da staviš masku, da bi ti ako si zdrav i ako si okej, ti onda možeš i bolje da radiš i duže da radiš. I nije ono da ima ko u starosti čašu da mi doneš. Zašto bi ti donosio iko čašu? Zar ne umeš da ustaneš u 95. i doneseš sebe? Tako je! Moraš da budeš odgovoran za svoje zdravlje i odgovoran za svoje bolesti. Ništa nije palo s neba, nismo se, sa vrlo malim procentom smo se rodili, ako smo rodili u prirodi je to zanemarljiv procenat. Sve je stečeno, prema tome sve može da se promeni, sve može da se popravi, sve može da se gre. Nema ono, pa to je tako, ajde sad navikni se. Ono. Ne, znači mora, postoji jedna sumnjičavost prema svemu što se kaže da je to tako. Nego sve može da se promeni, izazov, život je veliki izazov i sve mora, i moraš da kažeš sebi neprijatno, a neprijatno, jer iz neprijatnosti se mozak razvija. Onda kreću sinapse i to. Kad je sve prijatno, mozak atrofira. Kad bi svi bili siti i namireni, ne bi nestalo bi života na planeti Zemlji. Kad bi svi bili namireni da, i siti. Da, put u, neki dan mi je dunulo da napišem, ali da sam se sjetila da me neće shvatiti, pa da mogu bješa kasno uvečer, rekao reći će ova je popila. Ali put u raj je kroz pakao. Apsolutno. Svog iskustva to mogu da kažem. Apsolutno. Ja tvrdim da ovo sad... Kad god sam dotakla dno onako hardcore, ja sam posle toga ljudi doživjela ono kako najveće procvjetanje. Kako ne, kako da ne. Mislim, kako ne. Zašto voliš život? I čemu se u ovom trenutku najviše radi? Ja ću zvučati kliše, ali stvarno zavoliti sebe sa svim svojim manama i vrlinama, suočiti se sa svim svojim problemima. Jer na kraju stvarno moraš biti sam svoj hero, jer niko neće da te dođe, niko te neće spasiti osim. Apsolutno. Pogotovo ne od tebe samog. Yeah. Jao, kako si ti tako dečko pametan, tamo mi se sprdržali sa svim mrežama. Bože, nisam očekivala ovo. Ajmo lagano na reklame, pa ćemo da nastavimo da mučimo ovo troje ljudi, svašta imam da ih pitam još. Vidi, napravili se, vidi ovo. Ajde reklame, Milijana, počni. Mora da radi u Dallas. Dragi naši gledalci, vraćamo se u studiju. Pazi kako zvučim kao na prava RTS voditeljka. Vraćamo se u studiju. Čak sam prekrstila noge, doduše nisu dugačke kako Dina Čolić. Sećate se kakve Dina Čolić? Ti se seđaš, Dina Čolić imala dugačke one lepe noge. Moje su kraćahne, ali mogu još da ih prekrstim. Za razliku od Njezvanove koja šedi i ne znaš što će se. Ja sam iz Crne Gore, ja se šećam samo noga od Jami. dobro. Danas su nam tu Maja Volk, Her Gajić, Nikola ili ti Neuspeh Džokeru i gospođa, sad ću Nataša Kovačević, inače Njezvanova čuvena sa socijalnih mreža. Jednom sam, kada sam imala koncert, rekla, i to mi je recimo dalo šlagvort za ovu sledeću temu, i zaista se tako osjećam da ljudi misle da je teško voleti.
Mislim da je ljubav svakome od nas prirodno data, da je to nešto kao što dobiješ da dišeš, fiziološka funkcija, svako od nas je sposoban i može da voli, osim ako ne upropastimo ili nas neko ne upropasti. Ili se ne rodimo kao psihopate, dakle to je jedan, da, to je zaista to tako medicina definiše. Odsustvo empatije i emocije je psihopatologija. Tako je, ali to je 1% stanovništva, ovo drugo je sve... Tu ti misliš, draga. A ne, kažu da roditelji puno utiču na to. Apsolutno. Odgajanje i tako dalje. Međutim, ja sam, ja sam stava da je izuzetno teško biti voljen. Zato što kada si voljen, od tebe su ogromna očekivanja. Kada si voljen, ja to govorim kao neko koji evo 30 godina se bavi nečim što se zove muzika, što je umetnost. Kada si voljen, svi očekuju od tebe da si uvek na visini zadatka, da moraš da im daš najbolje od sebe, a ti nisi uvek najbolji. Kada si voljen, šta ako ti ne voliš tu istu osobu, kako mu uzvratiti? Kako to je strašno. Je li tako? To je strašno. I u tom smislu, htela sam da vas pitam kako danas u tom svetlu, danas ljudi očekuju da im ljubav padne sama pred noge, da se ona dešava, da ako pročitamo dovoljno knjiga samo pomoći, da ćemo dovoljno naučiti o ljubavi, a svako od nas je u životu napravio neku ozbiljnu životnu grešku u smislu izbora muškarca, izbora žene, izbora prijatelja, izbora saradnika i ti to radiš iz čiste ljubavi i poverenja, onda te neko nazove glupim zato što si dobar i zato što misliš da će neko da ti vrati istom merom. Kako biti voljen? Ja ti baš nisam sagovornik za to, ali nisam bila mnogo puta voljena. Jesi sigurna? Uživo, apsolutno. I to govorim imaš troje djece, čoveče, ne možeš to, da ne budeš. Da, moram da se izborim. Ali hoću da kažem, to ima jako veze sa vaspitanjem iz detinjstva. Mene je majka namerno vaspitala, i to uvek govorilo u svim intervjuima, spartanski. Nije mi važno da ona mene voli, bitno je da bude obrazovana, da bude, i nekako me odbijala, nije me mazila, smatrala da je to maženje, da je to način da dete bude razmaženo, da bude slabost. I napravila jednog emotivnog invalida od mene koja ceo život grebe, voli me, voli me, voli me, voli me. Sam bila željna ljubavi. I kontra toga se desi da recimo ljudi, muškarci koji su mene voleli, meni nisu bili zanimljivi. Jer mi je bilo mnogo zanimljivije da ja osvajam neosvojive. Ili je takav opet bio moj otac. Uvek ti je, i ti čekaš tu kocku šećera, ti neko kaže dobar si, dobar si, jel u moje doba nismo mi deci govorili da su, oni nisu govorili deci da su deca dobre, ali to bi ih pokvarilo, novac će da ih pokvari, hvala će da ih pokvari. I bravo onda, će da ih pokvari. Pu, kakav si, čak ni bebu ne možeš da pokvališ, nego ono, vrane te ispljuvale i tako dalje. Tako, pa to su naši običaji, dok Amerikanci nemaju problem, njima viču od rođenja, su najbolji na svetu, najpametniji, oni veruju to. Ove, ali mi smo morali da se dokazujemo non stop i to onda uslovljava i dalje odnos sa muškarcem, odnos sa ovim. Onda šta se desi, ja u jednom momentu je meni jedan psiholog rekao, ti nisi nikad bila velika mama. I ako sam troje dece rodila, ti si uvijek bila mala mama. Ja kažem, šta ti to znači mala mama? Pa kaže, plašila si se dece koji roditelja. I stalno ti je bilo bitno samo da te vole. I zato si činila deci sve, ne bi li te i deca volela. Kao što je. I to je, vidiš, jedan krug vrlo bitan. I u momentu kad sam to osvestila i kad sam shvatila, tek onda sam, jer ja sam se zaista plašila da, a deca normalno ti kažu mrzim te, nisi ono kad im nešto naročito ne... Kad su pubertetu, da, i kad im ne uradiš po volji i tako dalje. I to je mene najviše bolelo, ta neka mržnja koja je sasvim prirodna i normalna, da imaš negativne osjećaje. Mržnja, i nije mržnja, nego u tom momentu je to reakcija takva i takva i takva. I, da bi danas to ne, vidiš, tolke godine treba da prođu da bi se ti prihvatio, zapravo, da, vraćamo se na početak, da voliš sebe i da sebi pružiš tu ljubav koju stalno grebeš sa strane. I onog času kad sam ja sebe zavolala i počela brinem o sebi, sva druga ljubav je bonus. Fenomenalno, neočekivano. Jel, ako ceo život očekuješ od svih oko sebe da nas voli, ceo život očekuješ i želiš i grebi i voli me, voli, i onda radiš sve da bi učinio ovo, on voli plavuše, ti si plavuša, on voli crnke, ti si crnka, on voli visoke štikle, ti si novi. Ja sam bila majstor prerušavanja, ne bili me zavoleli, znaš, i onda usput izgubiš sebe. I sećam se jednom na nekoj svirci je neko rekao, ajde sviraj ono što ti voliš, i ja stanem i shvatim da sam zaboravila šta ja volim. Zaboravila sam to da sviram, jer nisam, nikom ne sviram ono što ja volim.
nego ono što drugi vole. E, dobro. Da. E, tako, ja to, tako, to znači, svirajte drugima ono što vi volite. Ti voliš. Eto, da. Ja to valjda radim 30 godina, zato mi ide u životu. Sad si voljen, imaš djevojku. Da, ali... Se zove devojka, smemo da kažemo. Pa, Amina. Nemoj da nam kažeš ovo... Nećemo. Daj nam ovo svetovno ime. Ne, ovaj. daj nam svetovno. Ne, Amina. Amina, odakle ona, iz Sarajeva? Iz Tuzle. Iz Tuzle? Sad da. Sam bila u Tuzli, u živini. I kako bilo? Uf. Bila sam, imala sam solistički koncert u Tuzli, pa sam u Živinicama sad pevala na rođendanu ovaj nekog njihovog bingo tržnog centra. Bilo je fenomenalno. Zašto si se zaljubio baš u Tuzlanku? Pa nema ovde djevojak. Ne, ima ovde djevojaka. Ti ovde djevojke gledeš ti sad. Koje djevojke? Ima ovde djevojaka, ali ona mi je pružila ono za što vapim ceo svoj život. Šta je to za čim takvi muškarci? To je ljubav. Šta je s tebe ljubav? Kako ti uspevaš da budeš voljen? Jer sigurno sam da... Još uvek učim. Moram da priznam da još uvek učim, da. I dan danas u nekim odnosima i u komunikaciji vidim da reagujem burno, gde ona dolazi i zagrli me. Biće sve u redu. Ja sam, ne mora, sačekaj, 2 minuta, izduvaj se. I ne umem da primim kompliment. To mi je bilo isto teško. Ja se pravdam. Sad mi kažu kako ti lipo, kao ovo preftino, predobro, ovo mi je majkino 20 godina. Nikako da dođemo do hvala. Ja sam to naučila. To ti je zbog uroka, to je zato što smo, to je jako dugo, ide do srednjeg veka. Zato kažem da je teško biti voljen. Kad ti neko kaže što lepo izgledaš, ti kažeš, ma daj, vidi kako imamo. Pa to je srednji vek, protiv uroka. Da, pa ti si meni u šminkernici rekla jako lipo izgledaš, sam rekao, jo, 35 kila sam skinula, onda kreće od Kulina Bana, 24 sata priča. A dobro, izgledaš, lepo si se obukla i zato te i mučim na toj seći. Hvala. Znači, evo muškarac koji kaže da ne. Da li ste uhvatili vi sebe da ne umete da primite kompliment? Zapitajte se. Da. Da često sebe, stalno sumnjaš u sebe. Da, ali ja to mučim. Da li on meni pokušava sad nešto da kaže? Šta misli, šta je iz ovoga? Šta iz, zašto teorija zavere? Ne, ja samo mučim traume, mislim traume, uslovno rečeno traume, od roditeljskog vaspitanja zapravo, te porodične situacije. To, taj kamenčić, to ćeš da kažeš. Pa da, taj kamenčić, eto, koji mi je tu, mislim da će mi ceo život biti tu taj kamenčić, iz razloga što smo mi negde i brat i ja odrasli u toj nekoj, pa ajde da kažem, radnička porodica, da je bilo samo red, rad, disciplina, nema pohvala, nema emocija, nema ništa, znači moramo da kidamo, moramo da budemo najbolji, moramo ovo, moramo ono. Razumeva, si se dobio peticu, šta mi to... Da, mislim, ono, 5 minus 4 plus, to se ne računa nikad, znači 5 sa zvezdicom, samo se priznaje. I negde sam se, mogu slobodno da se izrazim, da mi je to i stvorilo taj neki hladan odnos i sa porodicom, i sa bratom, i sa društvom, i sa... Iako sam ja voljen od strane baš dosta ljudi, znači, mislim, ajde sad polazimo od društvenih mreža, gde tamo, ono, zaista možete vidite brda pozitivnih komentara na konto mog rada, ali i ljudi sa kojima sam bio u kontaktu, kako poslovno, tako socijalno, društveno, emotivno, ali mi je uvek falila na, kako se zove, ne samo ću na Maju da se nadovežem, upravo to, ja sam bio taj emotivni invalid koji je vapio za tim partnerkama koje su ga odbijale. Aha. Ne one koje su me volele, nego samo te koje su me odbijale. Ja sam trčao za njim, ja sam bio kao lud. I onda sam seo i opet sam sa sobom, sakrijem se u sobu, uzmem da se presaberem. Šta je tebi, čoveče, to nije ono što tebi treba. Ali ja ti kažem nešto, muškarce uče na ovim prostorima da to moraš biti lovac. Nemoj kako ta žena te voli. Moraš biti lovac, jeste. To nije zanimljivo, moraš ti nju da loviš stalno. Jeste, super, sve mi je to slatko, ali moram da kažem da koliko god mi ne želeli da priznamo to sebi, svako od nas, nebitno da li si muško ili žensko, želiš da budeš voljen, želiš pažnju, želiš tu ljubav, želiš da si u miru. I koliko god mi ne želimo da prihvatimo to, to samo bežimo od te istine i ja sam taj koji je bežao od toga da ne, verujem, ja ću taj, ja ću sve, ja ću ovo, ja ću ono. I sad kad me je spičila ta prava ljubav... Nećeš više sa mnom na Hello Part. Ne, sad mogu stvarno da kažem da učim da budem voljen,
i da me ona zapravo uči da, je, da postoji neka lepša strana života, da ne moram... Ali ona kad pričam o njoj, njemu oči svijetle, ti si čovječe. Da, ja sam da, stvarno... Kao tetrem, sam da. Da ne, ne, stvarno je posebna i... Jesi li to reka, bez mene ti si posebna. Kako? Ne, ne, stvarno je, zahvalan sam Bogu mnogo što mi je ušlo u život neočekivano i mislim da ćemo tek da, da zajedno stvorimo i da nadomestimo ono što nam je falilo oboma. Koliko ste dugo zajedno? Sad će skoro 9 mjeseci. Viš kako sam ti povukla nogu, ali se sećaš kad smo bili, rekla sam ti polako, sad će da ti najde i moraš samo da pustiš, da ti dođe. Da, ja sam to tražio uporno i ranije sam, ja sam verovao da će to da se desi u jednom momentu jer smatram da... Ali kako ne umemo da pustimo ljubav do sebe, tebi to on dođe na ovoliko, meni je sadašnji moj muž na ovoliko došao, ja sam bilo, sam vidio ovog ludaka, šta mu je, ovaj normalan, što je... Razumeš? A celog života to juriš. Juriš da ti neko kaže kako si lepa. Kako mi se sviđaš, kako se ložim na tebe, kako imaš lepa stopala, kako, kako imaš da. Lepe oči. I kada ti to neko govori, ti si u fazonu, vidi ovo budalu, što da. Je svoj. Još to odvratan, ja sam svog muža, meni ga je brat doveo, znači da. Nema, i mi siđe, to nisam pričala, ljudi me to uvijek interesantno da sluša, i ovaj da priča to. Ovaj, kako je on došao sa, sa brada pošišana, ljudi tvoj ovako, muž sadašnji. Da, kao engleska. A muž je ozbiljan da se, samo da te kažem, da. Želim. Dobro. Ovaj, a meni to tako nešto bilo, znaš, ono, umjetnički odvratno. Tako mi je bio nešto preuredan, ono ogroman, 2 metara, a rolku, kođe ovoga. A on sve ide za mnom oko stola i priča nešto sa mnom, a došao kod mene kući, tu ne mogu da mu kažem, skiri mi se smrtva života, odvratan si mi, naš gosti, bila nova godina. A on biješe malo cugnuo, pa sve za mnom oko onoga stola, rekao, viđi ovoga, kako mi je dosadan. Ja sam ljudi, posle toga smo počeli se družimo i ovaj, on stvarno dobro izgleda, on je stvarno dobar baja. Yes. Jel vi vjerujete da je to posljednje što sam, pritom ja sam vaga, znači vizualno vrlo percipiram jasno ko da. Je lep. Mm-hmm. Ja sam to posljednje, sve ono što sam nekad, ne nekad, nego kroz godine priželjkivala kao karakteristike da jedna osoba, prosto sam mislila da to ne postoji sve u jednoj osobi. Mm-hmm. Posljednje što sam vidjela, vidjela sam da je on dobar frajer. E onda se sudala stvarno. Kad sam shvatila da i to zadovoljava, može. Ili dobra genetika, znaš kako, znaš kako djecu pravi. Pa videla sam, da. Videla sam. Ovaj, znaš šta, jel ti imaš osjećaj nekada da ti je teško da budeš toliko voljena? Obzirom da si perfekcionista. Da, jesam da. Perfekcionista i s obzirom na to da znam da sa stanovišta psihologije teoretski to apsolutno uvijek jeste uslovljavanje ljubavi prema sebi, nekad mi nije jasno dakle mi to, zato što sam ja toliko ljubavi primila u djetinjstvu, toliko su idiota od mene napravili majka i tajo, da mene sad kad ja dođem sa aviona 56 godina, imam i plastični kuk, tata me čeka 104 godine, da me ko ne ukrade na aerodromu. Zaista sam primila mnogo ljubavi u životu i često me ljudi pitaju odakle mi toliko emocije kroz riječi koje ja tako, ja se tako izražavam, riječ jeste sredstvo kojim se ja, yes. ovaj, jel te, u ovom svijetu kadrira. Je, vodite računa šta pričate, da. Vodite računa. I ovaj, mislim da je to što sam ja toliko emotivna, previše emotivna i toliko prenaglašena, empatična, rezultat toga što sam od majke bila i prezaštićena i recimo otac mi je pravi onaj Crnogorac, nikad do dana današnjeg mi nije rekao bravo sine, ja dolazim iz zemlje gdje se ćerka zove sin. Ja da, da. Moju ćerku zovem da. Sine, sram. Dakle, ali meni je to srcu toplo, srcu drago. Da, isto, nemam problem s tim. Još to uvijek kao mi nikad rodno, nije rekao bravo sine, njemu se samo zovem zaigra brk onako diskretno, ali zato, na primjer, kad ja nisam tu, sjutra im je slava, odmah ja nisam tu, pa ne slava, on takve hvalospjeve priča o meni, da me ledni znoj obliva, da sam na Sorbonu diplomirala, ne bi tako. A majka ga onda gazi ispod stola, neka i ovo, on onda još jače. Oći njemu žena priča, da će onda priča. Da, to je, moj tata je isto taj tip, moj tata, el ti tata vojno lice možda nije? Nije. Ne, moje jeste, moje još i vojno lice, pa znaš, moram vojnički da budem. Da, ali bili smo baš tako ono što on kaže. Ja mislim da je to cijela jedna degeneracija, samo što je nam, rekao sam degeneracija. Degeneracija, da. Degeneracija, ali meni majka jako, jako topla, jako emotivna, jedan sanjar. I ovaj, ona me iznjivila u ovakvu emotivnu ludu, ali zato ja danas svojim sinovima bukvalno čučnem i onda ga učim da onaj balončić od sapunice naduva, ja duvam ulicom kao kretan s njim, mislim ne duvamo, nismo još počeli, ali za koju godinu, i kad on naduva, izduva taj od sapunice, ja u transpadam, bravo, bravo sine. Zato što znam koliko bi meni značilo da mi u nekim trenucima otac rekao bravo, a nije.
Da. Jel naučio tvoj muž svojim sinom? Zato što je to od muškaraca u principu, da. Da, ja to isto celog života čekam od tate i to mi nekako najviše znači. Ne. Mama mi je naravno... Rekla mi je tata bravo kad sam se oženila stvarno. Da. Ali evo recimo ono što me strašno raduje, moji roditelji naravno svaku moju emisiju pogledaju. I koliko god se ja tako držim kao da, hvala ti, beskreno sam srećna kad me tata nazove i kaže koliko su ti dobre emisije, sjajna si, svaka čast. Bukvalno ja se gušiš, da. Molim, imam utisak da mi puca mozak, puca mi glavu. Stotine hiljada ljudi godina. Da spakujem u džepu, da moja si mama radim bila, što ću, ali kad tata stane... Moja mama je bila moja publika i ona je umela to. Međutim, moj tata je od onih ljudi koji kad te pohvali, on te pljune prvo. Znači, kaže, poslije jednog koncerta, Lisabonska priča, balet, sve fenomenalno bilo, 15 minuta ovacije, on sav srećan, njemu prilaze, ono sutradan on zove i kaže, hvala Bogu da si prestala s onim diletantizmom. Znači, do sad sam bila diletanta, sad sam kao nešto. E to ti ono, pljunete da bi te pohvali. Tata kaže uvijek, ali on tako ima neke kratke, strašno, hladne mudrosti, ono da se pitaš sa znakom pitanja za glave, što lošće, čovjek da mi kaže, ono kao, u zlu se ne ponizi, u dobru se ne uzlu. Muzika iza i Sergio Leone. Da, da. A da. I kako ono kaže, ja pjesnik da kaže, kako kaže, čud je ženska, smiješna rabota, stotinu će promijeniti, je vjera da nađe što je srcu drago. Što je srcu drago. Znao je taj Njegoš, Bog te mazu, svašta je znao. A brate, jesu li ti rekli od čega je umro? Dobro, od čega je ono. Znam i je komu odprenio. Od srčke. Da, to zvaniša versija. Kažu da je bio sifilis. Ne vjerujem. Da, nemoguće. Crnogorci inače nemaju tu sklonost ka ženama. Ne, uopšte. Ne vole ih žene. Tuđim naročito. Ne vole ih žene. Je li vam teško bilo da nalazite partnere? Koje partnere, Gordana? Dobro, izvini, tebi je tvoj muž drugi u životu. Okay, to smo prvi. Prvi. Obećali smo. Prvi. Okay, prvi. Si mu obećala da ćeš tako da kažeš. Šta je najteže kod partnerskog odnosa? Šta vam je bilo najteže u celoj toj priči, a šta, u čemu ste baš uživali? Pa najteže da potraje. Okej. Okay. Znaš što, svaki je dobar. Da su, da, neko je dobar za jednu noć. Hvala, onda kad sam u me zalegla na život, od mene će samo podanu ploču. A tako je. To je jako dobra filozofija. Jesi čuo, Radomire? Znači, od mene ideš samo i to. I to, ti dolje, a ja preko tebe. Ka vazda. Ka normalno. Kao što smo navikli. Kao što smo navikli. Šta, zašto ti nije trajalo? Pa dobro, nešto je trajalo 16 godina, to je super, i troje dece, svaka čast. Ovo. Nešto je trajalo kraće, nešto dve, nešto tri godine. Nešto jednu noć, znači sve da li, dok je trajalo, sve stemo. Molim te, kako to seks na jednu noć, Bože me sačuvaj. Desi se. Znoj me led, nije oblio, majka mi ogleda, majko, hvali se. Ja mene srećem, nema ni majke ni oca da me gledaju, pa mogu pričati što hoću. Gledaju to zbor, jadna majka nikad ne umire. Znači, dešavalo se i to. Ali su razapeli na krsti, na stup srama, kad sam rekla sam imala seks na jednu noć. Dolazim u stvari opet na ono... To je ono što ti pričeš. Da, što smo na početku rekli, a to je promjene. Ljudi se menjaju. I ako ideš istim kolosekom, a mi smo zaboravili rituale. I otac Vokija Kostića je bio naš prvi seksolog i napisao onu čuvenu knjigu Žena, pol, žena, čovjek. I ceo život govorio o braku, da bi brak opstao i da bi odnos između ljudi opstao. Su jako važni ti rituali, podsjećanje na neke stvari. Oni, recimo, oni i njegova žena su svake godine, upoznali su se na Solunskom frotu i venčali su se u Nici, u pravoslavnoj crkvi, svake godine, bez obzira da li su imali para, nisu imali para, oni bi godišnjicu proveli u istom hotelu, u istoj sobi, u Nici i na taj način obnavljali stalno te neke zavete i to. U vreme kada se ti podsmevaš ritualima i kad smatraš da je to sve njanjavo i bljakavo i to cveće za ovo i ne radimo zajedno zbog dece, puno stvari zajedno, a kad imaš puno dece, Godzo, onda to ide, ajde ti s njom u bioskop, a ja ću s ovim ovamo i odjednom prestanete zajedno.
da budete. I to jako je važno održati to zajedništvo. I tu su recimo moji roditelji, oni su išli zajedno u pozorište, zajedno kuvali, zajedno spremali i čak sam se nekad osjećala da sam ja suvišna tu i da oni sebe mnogo više vole nego što vole mene. Što je opet druga priča, ali su održali. Moj tata je govorio, ti ćeš da odeš, a ona mi ostaje. I jako je bilo važno održati taj plan među dvoje ljudi. Ja to nisam... Ja to nisam umela, priznajem. Ni moj muž nije umeo, priznajem. I mi smo se razišli ne zato što se desila neka prevara ili neko, nego jednostavno dva jedinca koja više nisu mogli da funkcionišu. Jer uvek mora neko da ustane da donese doručak u krevet. I ako niko zajedno ne ustane, onda ćemo da umremo od gladi. A jeste li počinjali to zajedno? Ma znaš, kako da nismo? Jesmo, ali kažem ti, troje dece je veliki zalogaj. Veliki zalogaj. Yes. I koliko god da je to fino, to zahteva. U jednom momentu, jedno dete je u jednom momentu ja sam imala kliničku depresiju jer nisam spavala 10 godina kako treba. Kad imaš troje dece, uvijek imaš jedno koje kasno legne, jedno koje rano ustane i jedno koje vitla celu noć. I ti taman ono zaspiš, piški mi se, piškio sam. I ti ovako 10 godina. Da. I odjednom počinjem ja da na svaku reč budem kenjkava, da plačem. Ja sam neispavana, ne shvatam da je to fiziološki stvar. Ali najviše me pogodilo što ja se 3 meseca nisam nasmijala i to niko nije primetio. Jer si postao mehaničko izvršavanje dužnosti. Postao si samo roditelj. No, vodi na splivanje, vodi na ovo, vodi na ovo. I niko te više ne vidi i ti ne postojiš. Dok jedna moja sestričina, mala bila, 6 godina, mi je rekla, tetka, što si ti tako kenjkava? I ja na reč kenjkava se trgnem i shvatim da sam neispavana. I da moram da odem negdje da se naspavam 5 dana da bi krenula. Ali to su stvari koje ti niko ne priča. To je ono što o čemu sam ja govorila. Zato mi govorimo o tome. Niko ti nije to rekao. Ja biti depresivna od fiziološki uzrokovanih procesa. Jeste da je to nespavanje, da je to ovo. Ja zato uzmem da radim. Dojenje. Ili to. Ja sam 2 godine i 7 mjeseci dojela u kontinuitetu. Prvo jednog, pa drugog. Da. I potpuno sam bila počela da gubim razum. Moj racio se skrivio, moj fitilj se još skratio po prirodi, imam temperamentom, imam kratak fitilj. Ja sam kliznula u tu depresiju, ja sam doživjela takav burnout prije ovog odlaska u oktobru za Antaliju, da ljudi nisam imala snage fizički da ustanem na noge, nego me čovjek u ruke ponio da se istuširam. I tu sam rekla, dosta. Jer toj djeci je nezamjenjiva samo majka. Ne kopije formu. Da. Jer i to ti nametnu. Znaš kao? Da. Meni je jedna lekarka kad si imala rak vrlo mudro rekla, bolje da te deca ne vide 5 godina nego da nemaju majku. Da, tako je. Znači, ja sam morala se izmestim, ja sam otišla u babe tada i 4 meseca ih ostavila same, rasturaju stan, ne krade šta hoće, ali ja moram da sebe dovedem u red. I tek kad sam sebe ozdravila i dovela, ja sam se vratila nazad. I bilo mi je jako teško da ih ostavim, ali to je... Da se Hergajić sada preživljavaju. Preplašio, dalje mislim. Gotov je. Pa to ti je dušo, zašto na svadbama one 2 tetke ćute i ništa ne progovaraju, ja sve znaju, ali kad bi govorili, niko se ne bi ni udavao, ni venčavao, ni rađao djecu. Hoćeš da se ženiš? Ja i dalje stojim pri tome. Ja bih se opet udala i opet bi mu rodila djecu. Isto, a ti to otvoreno kažeš. Da. Znači, hoćeš da se ženiš? Jedno čekam da se ženim. Hoćeš? Da, to će biti svadba veka. To je boleti. Ne, izvini, moja je bila svadba djece. Ne, ali to je ono što smo rekli, voleti život, izazov. Jeste. Jedva čekaš da se... Da li posle toliko razočaranja mi i dalje ne odustajemo od toga da pronađemo ljubav i kad nekad prestane, jer to jeste život. I zašto bismo, ja sam to 100 puta rekla, šta je najgore što može se desi? Da me ostaviš? Pa mislim, neću umreti, jel tako? Da me povrediš? Ok, makar ću imati inspiraciju za neku super pesmu. Ja baš na taj način. Da. Da me finansijski upropastiš. Da viš kako ja umem da zaradim, mogu da idem i da perem klozete, nemam nikakav problem s tim. Ja ću uvijek naći način da zaradim. Šta je najgore što može da se desi ako se prepustiš? Jesi se prepustio? Pa jesam, ali ne razmišljam na taj način šta je najgore što može da se desi. Da, i ja baš uživam u tome. Negativnu predikciju da će nešto se desi. Mislim, pa i ne treba tako, da. Ajde da kažemo, ja sam još pile u toj kao pravoj ljubavi, mogu slobodno da kažem, zato što su mi prethodne veze bile zaista ono, mislim, bile su to veze od godinu, 2, 3.
Pa mislim da, bile su mi ono ludačke veze. Izvini, jesu ti tvoje veze inspiracija za ono što radiš? Neke da, neke ne. Neki da, neki ne. Mislim, ono, jave se one same koje se prepoznaju. Stvarno? Da. Me zezaš? Ali, majke mi. Ali, kako se zove, smatram da sad je došao onaj trenutak kada ja trebam da pokažem svoj maksimum i da dam sebe u punom sjaju i u punom svetu. Nije te ostavio, da ova gleda na telefon, ako je... Moram mužu da se javim. Javi, hoćeš ja da mu se javim? Ne, ne, mala. E vidiš, ti se javljaš mužu, a kad dođeš ovako kao ja... Ali mužu sam sa sinovima. Ne, ja moram se javljam deci, znaš. Ja, pa polako, mali su za koju godinu rodiš, ću se imati majke na kraju. Majko, pozdravila te goca, top sam bila, nisam pričala. Kad rodiš rođenu majku, to je da se ubiješ odmah. Znači, ti znaš moju Milenu, da. Ona mi je... Da, srećom da moja mama ne imala GPS kad sam ja bila mlada, a ova me proganja, gleda gde sam, šta sam, da li, više brine o meni nego što je brinula moja. Jo, i moja čerka je počela da zove Gordana. Besti! Da, da. Pa da, da. A u stvari ti, kad ja imam do duše samo jedno dete, nažalost. Vidjet ćemo polako. Da, što kažu, jakom ide Mara iz svatova. Ali stvarno ta vrsta veze nas dve, sad je već počne. Kad dolaziš kući? Da. Alo bre, gde tebe? Ko je kome rodio? Pa da tebe treba pitan kad ćeš ti kući. Gde si krenula? Da. Šta ti misliš da će tebi sad u budućnosti, kako ti vidiš sebe sad kao, sad ću ja, i hoćeš da prosiš tu djevojku, šta ćeš radiš? Hoću, desit će se to vrlo brzo sve. Desit će se, planiraj to, jedan milioni pregleda. Nemoj slučajno da ga puštaš ovoj emisiju, molim te. Nego šta? Desit će se nemoj da iznenadiš sve... da kad bude izdepilirana fino sređena, pušta mi to priču, ću se znaju, iz puške bi ga ubila. Zamislio na spontano, nemoj, molim te. Nema spontano. Molim te, perfekcionista, screaming. Da. Sve u svoje vreme. I ovo što je došlo, došlo je... Kako si rekao da imaš 30 godina? Da. Šta to znači? Pa vreme. Ne, vreme je da se to desi sve, ali sve u svoje vreme da se dešava spontano. Znači, ta ljubav, taj odnos, sve to treba da se dešava spontano, nisu mi došli da se takmičimo jedno sa drugim, nego da se opustimo i da uživamo u onome što nam je Bog podario, to je ta ljubav, i da se jednostavno opustimo. Mislim, nećemo spomenimo seks, verovatno mi to, ovaj Bog podario. Ne manjka, hvala. Bogu hvala. Ne manjka. Ljubav kao takva je često spominjena, često se o njoj priča, često o njoj smo ono se naslušali, načitali onoliko, i često se nam se podmeće ta ideja o tome da je ljubav voleti i biti voljen žrtvovati se. Ja prezirem tu ideju. Da. Prezirem ideju žrtve kao ljubav, jer je to stalno da budiš kod onog preko puta sebe osjećaj krivice, jel? Da, to je manipulacija osjećaja krivice koja je, by the way, najniža vibracija jednostavno vodi u bolest. Mm-hmm. Vodi u bolest u konačnici, jednostavno to je nešto čime, na što ne treba pristajati. A to imamo u svim segmentima društva, ali nekako se to uselilo u muško-ženske ili žensko-ženske, muško-muško. Pa i u roditeljske odnose. Dakle, relationshipove, što ste veliki. Majka, kakav ja sam se žrtvovala za tebe. I onda imaš osjećaj da im nešto duguješ. Da. A mislim, jesi tražio da se rodiš. To je toliko prljavo igranje tuđim životima, da je to za svaku osudu. I nikako, pogotovo u muško-ženskim odnosima, ne treba pristajati ono što sad kažu ovi moderni red flag. Kad taj obrazac ponašanja prepoznate, run, forest, run. Zahvalna što sam s tobom. Da. Niko te drugi ne bi trpio, sam ja umanj 100.000 puta otac i majka. Da. Tebe niko, ovaj ti je muž dobar, tebe niko ne bi trpio bez jao, da vidiš? Ol da vidiš? Ko će tebe ženo s troje dece? Da. Pa dobro. Ol da vidiš? To sam ja čula, ko će tebe imaš 30 godina? Da. Polako. Oprem dobro. Dobro, to je neka nesigurnost iza toga, pa pokušaj da te vežeš na ovaj način. Je li važna sigurnost za ljubav? Da li su ljudi koji su sigurni u sebe lakše vole i lakše su voljeni? Da, apsolutno. Ako znaš ko si, šta si, da, to presudna, je vrlo bitno. Ne bitna, presudna, nego možda i presudna. Da. Evo ja sad mogu da kažem za svog muža sigurnost sa ove i sa one strane. Žene smo. Zaljubljivale smo se od onih tinejdžerskih dana. Mm. Ja sam vaga, znači svaki ponedjeljak, srijeda, petak, 3 puta se zaljubim nedeljno. Idealizujem, pesma, romantizujem, bukvalno. Ono, znači, mogu da ti idealizujem, daj mi samo 60 sekundi, napravim pirince na bilom konju od tebe, ti ono, niđe. Sigurno da nisi vodolija. Ne, nisam nego vaga, Ovan, ali ono što je na kraju kao jednu, ja sam sad žena koja je ostvarena, zrela, formirana, stojim čvrsto nogama na zemlji.
šta je kad se okrenem, pogledam iza sebe, dominantno najvažnije kad je u pitanju izbor partnera sa kojim želim da imam potomstvo, jer to je zaista smatram, pored toga čime ćemo se u životu baviti, to je najvažnija odluka na svijetu, prvo ta, pa onda ova čime ćemo se baviti, odnosno da odaberemo posao koji volimo. Taj osjećaj sigurnosti, ni to što je on dobar i plemenit, ni to što je on lijep, ni to što je on dobar otac, jer ja to nisam mogla da znam, ali taj osjećaj sigurnosti, da. Ja sam se za to udala, ljudi moji. Jeste, to je vrlo važno. A sa druge strane sam htjela da kažem o njegovoj sigurnosti u sebe, koliko on nema problem da se nadmeće sa mnom u javnom prostoru i da bude moj muž govori o tome koliko je on izrecivo veliki. Tako je. Ja imam jednog takvog također, koji je pritom još i mnogo mlađi od mene. Da, pa i meni je muž mlađi, logično da se podrazumije. Ma bre, gospođo, znaš šta radiš. Ja smatram da je najveći kompliment i najbolji kompliment koji muškarac može dobije da se žena pored njega osjeća sigurno. Da. Meni kad je moja rekla da se pored mene osjeća sigurno, ja sam rekao... Pa da, znači, dumeš da nacipaš metar drva, naravno. Kako? Pa metar, ja sam te vidjela kako cepaš drva, brate. Molim kaka me, je da? To muškarac da. Koji ne ume zapali vatru da ti da. Nacipa metar drva? Da, i mi promijeni sijelicu. Brate, što ste inženjer? Mislim, ja neću s tobom stakmičim. Ja ću nazad gocu na telefon pričam pametne stvari. Tako je. Češ ti meni nahrani djecu, ćeš ti meni ugrijat kuću. Tako je. Češ ti mene odbranit. Tako je. To mi je stvarno bilo... Basic instinct. Je, hvala što to imam. Kad recimo u kupatilu je sad bila neka situacija kad sam menjao neke šrafove na vratima, nebitno, ona se naslonila i ovako me gleda i kaže... Jo. Ona muzika stavlja ti da se jo, kako ti to sve znaš da uradiš lepo. Ja kažem, ali ovo su samo dva šrafa. Ne znam, meni je to savršeno. I onda samo ide i govori, jel možeš onu sijelicu mogu? Jo. I onda se nasloni na vrat, ako me gleda. Ništa, Bože. Ali obavezno ali da to se je skineš do pojasa. Tako je, kad odete ono, na vikindicu, skineš se tako, do pojasa, da. Izneseš panj, sikiru. U, to kad budemo otišli u selo. Kad nemerači, goco, nemerači. Zar nisu, meni je to, ja kad sam vidjela... Znaš šta je strašno kad se razvedeš, prvo ode alat iz kuće. I više ne moš promeniš jebenu sijalicu, ne moš ništa. Boga mi ja umem da. Sve sama dobro. Pa ja umem, ali mi alat odneo. Ma uopšte nije stvar umijeća, nego dobro je da ne moraš sve sama. Je, pa to je tako moćno. Je, to je suština. Zašto bi morala ja sve sama? I to mi je isto fascinantno kako smo počeli. Kada smo počeli da se zabavljamo, pošto se ona bavi istim poslom koji ja, i jel te, jedna snimanja, slikanja, levo, desno, ona je samo kese, džakovi, kese, nosi, opremu, full. I onda kad je shvatila, kad ja dođem samo pored nje, kažem, pusti, ja ću, uzmem i no... Onda onako stane, ne, stani čovječe, ne moraš da vučeš sve sama, imaš mene. Ne moramo na peti sprat. A ti si se zaljubio, ti si oženjen, ja da ne znaš. Ne, ali stvarno mi, onda ona kaže, ja to iz navike radim, ja sam navikla sama sve da vučem. Ja kažem, pusti sad, nema potrebe za tim, imaš mene i onda je stvarno ta sigurnost. Ali smatram da je pored te, izvini, samo smatram pored te sigurnosti koju joj pružaš bezbedonosne u kući, da završiš, da ovo, da... Ta sigurnost, ta da... Ne, ja sam rekla bila ako budem 100% sigurna u jednog muškarca, da me on u situaciji koja mu se pojavi ne bi prevario, ja ću sam da udati. Ja sam bila sigurna takav muškarac ne postoji. Garantujem ti 100% da moj muš to ne bi uradio. Ako je uradio, javite mi. Kako je goca prevrnula očima, mene se zavrćelo. Da ti kažem nešto. Ja sam odlučila da ću ja mom mužu sve da verujem, čak i kad me laže. Ali može li mudrije od toga? Pa čekaj, stani, ono što ne znaš, to te ne boli, pod broj jedan, pod broj dva, to što ja umem da mu dam, to sigurno ne ume ni jedna žena, ne mislim na seks, mislim na sjajnu hranu, dom, čistu kuću, gaće složene, sve ovako da može da ih prepozna. Koje su... Pa čekaj, lavandice između. Sve. Ja sam ona gospođa koja kad moj muž uđe kući... Pa to ona je bre rak majka i mužu, šta vam je? Moj muž je također dupli rak u horoskopu. Da vi živite u akvariju. Mi živimo, vidi, a čerka nam je blizanac strelac. Ti ne možeš da shvatiš kakav je naš život. Kad ona počne da im dovede frajere kuće, pa ih izbaci u obojevu. Pa, majko, izađi. To, mislim, to kad se desi, ja ću je, ali dobro. Ali hoću da kažem, stvarno je važno to da si u nekoga pouzdano siguran. Mislim, meni je to isto jedan od najbitnijih stavki. Jer ja nisam bila nikada sigurna ni u jednog muškarca isto. I nikad nisam pravila ljubomorne scene, ja nemam tu ljubomoru u sebi, ali one sekunde kada sam našla muškarca kome verujem, ja nisam znala šta s tim da radim. Ljudi, ja sam bila van sebe. Ja sam u jednom... Upravo, jer stvarno sam istinski mislila da ne postoji. Ja nisam umela, ja nemam pojma. Ja se jako puno družim s muškarcima i gledajući njihovo ponašanje,
I to pri tome su ubivali se djevojkama koje stvarno vole. Da. I uporno... A zamisli mene, ja sam u biznisu gde sam stalno s muškarcima, šta ja sve vidim. Da. Mislim, zbilja. I, ovaj, i onda kad sam upoznala čoveka koji me toliko iskreno i potpuno opčinjavajuće voli, ja sam bila u fazonu, au, sad moram i ja, sad moram i ja ovako isto. Da. Jer mnogo je lakše kad ti veruješ da će on tebe da prevari, pa i ti ako malo flertneš, da, malo, da, mi imaš opravdanje, ma 100% i on. Međutim, kad imaš nekoga kod... Ne, to bi mene bila tresnula panika, to što ti kažeš. Da, da, da. Sad. Ja sam bila u fazonu, dobro, i šta ćemo sad sa ovim? I onda sam se predala, ja sam kapitulirala. I tek kad sam kapitulirala, ja sam postala potpuno slobodna. Da, tako da. Je. Da, da. Tako je li to taj osjećaj? Da. Da. Znači, sunce moje, dragi Her Gajić. Ja hoću da čujem, jesi ti kapitulirao ili nisi? Jesam, definitivno. A, idemo, sad pa sad. Ali kako, uzmi me za kumaj. Ali mene samo zanima kako dolazimo do te sigurnosti. Kako smo sigurni u nekoga? Ja mislim ne da... Iskušaj. Nema to, ne, nije to racio. Ne, pa upravo to. Ne, superiorna inteligencija, intuicija, upravo to nije racio. Upravo prosto, to, nije racio. Hiljadu puta sam to ispričala, taj... mi smo žene, se zljubimo za svakoga si gleda, pa je li to taj, pa onda zamišljaš pred oltari djecu. Prvi put kad nisam sebe pitala je li to taj, tako je. Bio je taj. Tako je. Jeste. Tako to je to. Jeste. Intuicija, doduše ženama je to, čini yes. se, ako ćete se složiti devojke sa mnom, malo, jača strana. Malo jače. Malo više jača ovaj, smo skloni do tome, ali ako si ti miran pored žene svoje, ako si nahranjen, namiren, što kaže moja psihoterapeut, vi ste namireni kao malo dete, suva vam je guza, stomak pun, zagrljeni ste, toplo vam je, ništa vam ne fali, šta hoćete preko toga? Pa je li tako? Ima jedna rečenica kod Šekspira koji za prijateljstvo kaže kad stekneš prijatelja, čeličnom alkom za srce ga veži i ne iskušavaj ga. Aha. Žene greše kad krenu da kopaju, da iskušavaju, da su stvari nesigurne u sebe. Da. Isto važi i za nesigurne. I to. Ne iskušavati. To znači isto s prijateljem raditi biznis. Uvek dođe do nekog i pozajmiti mu lovu. Ili to. Da. Nećeš ga više vidjeti, ne brini. Držiš. Nečačkaj mečku. Da. Nečačkaj mečku. Zašto se ti, jel se osjećaš sigurnim? Da, u potpuno. U sebe? Prvenstveno u sebe, a onda aha. i u naš odnos, i u nju. Da. Da, ali ja sam to radio kada sam bio mlađi u vezama. Kada nisam bio siguran u sebe, onda sam kopao. Ja sam znam, ali tražio. Ni to ne dođe nijotkuda. Kako da. To meni baš jeste. Da sam ja svim ostalima nisam vjerovala pa sam nešto provjeravala, baš njemu nikad nisam imala potrebu da provjerim. Da. On je da. Svojim ponašanjem mene učinio toliko sigurno u da, sebi. Nema našo, potrebe, da nemam tako. Potrebe da to provjeravam. Tako je. Uf, imao sam te koje su bile najmirnije, najfinije, ali ipak... Ja mirna u te mirne i fine to... Da, da. Moja baka rekla pokojna, od tih mi ne možda dođemo na red. Yes. To su te. Da, Bože, uglađene. Teško, sede s pola guze, znaš. Pa sve ovako. Pa zakopčane, pa taj novite. Pa to su te pa koje ne psuju, ali će da ti zaskoče muža da ti šediš tu. E, jesu. Ali kao ne bi rekla, nego kažu ona stvar. Da. Ja uopšte nisam opasna. A ja kao prosta psujem, užas. Znači. Uže, ja isto onako, skoro ponekad... Ona druga. Dama, ali nije problem skoči na k mom mužu. To je potpuno u redu, jer to je ipak, kako bih rekla, damski u radu. Jeste. A neko ti tako prostatski. Jeste, da. Tako sam nekako sva spontani prenakaš. Ona to žuž moram da je kažem, to kuživam u tebi. Ne. Tako i on kaže. Je li ljubav motivacija i dalje? Naravno, pa mislim, čemu živeti 120 godina ako se ne nadaš da će u 120 biti pagos. Neko? Tako je. Mislim, ta glupo, ono, sljedećih 50 godina da budem baba, mislim, vam pameti. Tako da nada postoji i bit će uvek. I desit će se negdje u 90. i neko pilenca od 80. se pojavi. Sa ovom mišlju da će vam se desiti neko u 90. idemo na reklame pa se vraćamo nazad. 90. Nice. Jeste li zahvalni? O da. Jako. Mene zahvalnost pokreće i nekako sam na ovom putu samo spoznaje i teških trenutaka u životu otkrila da je zahvalnost najglasnija molitva. Jeste. I vrlo prosto sam, pošto sam počela da izučavam metafiziku čisto iz radoznalosti, bilo mi zanimljivo, vrlo po principima jednostavnim funkcioniše i nekako, znaš, ako ti svom djetetu daš bonbon, pa ti one kaže hvala, ćeš mu dati opet. Tako. Moraš ga naučiti nečemu. I sad, ovo pomenula si ranije ove life coacheve kako
pravi life coach koji bi trebalo se zove, jel te, prosto motivator, koji imaš ljude koji imaju pokretačku energiju, koji imaju svoje znanje da prenesu na adekvatan način. Ali moraju nečim da... Tako je, da imaju, brate, neki rezultat, pričaš meni kako da živim život, a ti ono, da, ne mogu da kažem, nemaš šta na šta, ali to je to. Uglavnom, i tu dolazi do raznih zloupotreba, ali bilo bi nekako korisnije da gledamo u rezultat onoga ko nam priča, pa da htjenjima idemo ka tome. Jer zahvalnost je predstavljena kao jedna pozitivna, ne samo to, nego nešto što je sad, oni to zovu pozitivna psihologija, koja je vrlo opasna kategorija, zato što je vještačka tvorevina i potpuno je izmišljena u svrhe manipulacije džepom. Uzimanja para. Tako je, dakle to je čista komercijala, ništa nije sveto, sve je bruto i neto, sve je zabava. Biti zahvalan je mnogo dublje od toga da vibriraš. To je emocija, to je, tako je. Zamisli, ti uzmeš i imaš toliko pratilaca i pričaš tamo nekom ko pati od kliničke depresije, koja je kuga našeg doba, i ti mu kažeš, ti se probudiš i sebi kažeš, danas će moj dan biti prelijep, a on, druže, ne može na biohemiju, ili ima bipolarni poremećaj, ima poremećaj rada hormona u mozgu, i ti mu tu, pa ti, znaš šta mu radiš, guraš ga da izvrši samoubistvo. Da, i ko odgovara za to? Da, da. Tako da zahvalnost je emocija. Yes, iako je ne doživiš to što si ti kupio tamo, nekakvi, prodali su ti nekakvi, kako se zove, najnote si đavoli, što pa ono, unikorni duga, i ti pišeš 23. jak sam zapisao, hvala, živa mi je mama, ko ti to ne osjećaš? It doesn't work well for you. Tako da. Jesi zahvalan? Ali na čemu si najzahvalniji? Pa, iskreno, trenutno i najzahvalniji sam prvenstveno na zdravlju svom, a onda i na svoj devojci i na ljubavi koju sam dobio od nje i koju imamo, kasnije sve i na poslu i na svim ostalim stvarima. Ali sam svakodnevno zahvalan. Da sam čitala da zahvalnost je nešto što vrlo inicira ljubav. Vrlo, kako da ne? Vrlo, to je neodvojiva sve kategorija. Oko tebe, da ti se desi. Ja moram da kažem i da napomenem da sam ja pre jedno 6 godina, tako je, pre jedno 6 godina, sam ja počeo zapravo sam da spoznajem tu zahvalnost, kako funkcionišu pozitivne misli, pozitivne vibracije i ta molitva. Iako sam u religiji i idem u crkvu i molim se, jel te? Ali smatram da se to, ako ne osjećaš srcem, da li ti to čisto izgovara, knjige? Ma možeš da repuješ, soče naš koji zni, ako ne osjećaš. I žao mi je što se to danas toliko forsira da se to... Ja to mogu da primetim kod ljudi koji to izgovaraju veštački i koji izgovaraju zato što su oni srećni i oni su ekstra. I njima je strava. Gledajte me. A ja sam nekad se stvarno uplašim, ufuzono sam, ali to ne funkcioniše tako. Znaš kao, stvarno ne funkcioniše tako. A samo ti vam jasnim stvar, ti kad uđeš u prostoriju i kad izgovoriš ime svoje djevojke, ti se upališ kao sijelica. Jeste, vidi se odmah. Ne možeš da prevariš nikoga, a ponajmanje sebe. Dakle, emocija se vidi. Možda možeš da iskontrolišeš, nisu se ovako iskontrolisali kao ja. Ali, ono što zrači iz čovjeka ne može da prevari onog čovjeka koji je preko puta njega. To dolazimo na priču da zaista jesmo energije. Ja sam najzahvalnija, izvini, u ovom momentu na svoje bolesti. Da, ona te najviše nije naučila. Bilo raka, ja danas ne bi bilo ovo što sam i ne bi bilo ovako zdrava i ne bi mogla da pomognem i drugim ljudima i tako. Onda, naravno, najzahvalnija sam što sam majka i što imam i 3 dece i unuče i sve. To je konstanta koja se ne menja. Sve može da se promeni, ali to ostaje. A ono što sam u životu bila i pre toga zahvalna, bila sam zahvalna na, naravno, ok, pričamo o Bogu, ali sam bila zahvalna na tome, na mojoj gitari. Jer mi je... Vidiš, majka tvoja ipak uradila nešto mnogo značajno za da, tebe. Iako si morala s njom da se miriš, jeste, ali zapravo mnogo ti učinila. Kako da ne, ja sam zahvalna roditeljima. Možda ti ne znajući. Oni su takvi bili i zato sam ja ovakva. Jer ta težina života me napravila ovim što sam. Ali kad kažem sam bila zahvalna gitari, kad god su mi se dešavali raskidi, jako ružne stvari, sam znala, ona je konstanta. Ta gitara me nikad neće ostaviti. I to je negde bilo poljuljano kad se desio rak grla. Dobro. I kada su mi, presekli ovo. I kada sam shvatila, to nisu sve one neizgovorene riječi. Da, i kada sam shvatila da sam nekad jako olako i prepotentno izgovarala reči, recimo govorila sam, ja ću da imam 4 dece, da napravim gudački kvartet koji će mene da prati, ja, mene, ego. Ne sanjajući da će Bog da mi da dete s oštećenim sluhom.
I da sve ovo što ja znam, uopšte nije radi mene, nego da osposobim jedno dete da govori, što sam i uradila. I to je moj najveći doktorat i moja ćerka. I tad sam počela u stvari da osjećam tu zahvalnost, da si zahvalna na onom što znaš, ne zbog sebe, nego zato što ti je to dato da uradiš nekom nešto drugo. Sam zahvalna, praktično sam sad u situaciji, sam zahvalna apsolutno na svemu što mi se desilo u životu. Da. Ili je sve imalo smisla, život ima smisla i kad mu ne znaš koji je smisao. Uh-huh. I svaka ta nešto što se desilo pre 30 godina, imalo je smisla u toj slagalici. Znaš što je lepota ovih godina? Što vidiš celu sliku. Jeste. Skoro završen. Jeste. I znaš tu slagalicu, zašto je bio. To je prelepo. Kada sam vas zvala svo troje u emisiju, imala sam potpuno želju da svako na svoj način elaborira temu o kojoj ćemo da pričamo. Mislim da smo uspeli, ili se slažete sa mnom? Mislim da smo vrlo, vrlo lepo ispričali svašta nešto. Gospođo Kovačević, sada kada te pitam sada koga voliš najviše na svetu, šta bi mi rekla? Ti očekuš od mene da ti kažem sebe, ali ja ću ti reći majku. Ne očekujem od tebe da mi kažeš sebe. Nemam nikakvo očekivanje. Imam jednu rečenicu koja me, moju rečenicu, koja me izula iz cipela. I cijeli život sam svoju majku voljela najviše na svijetu. Za mene je majka centralna figura mog života i postojanja. Moj najveći životni strah je da mi umre majka. A ja znam da moja majka mora da umre. Da. Do trenutka dok nisam rodila djecu. Uh-huh. Jer sam u tom trenutku shvatila da je sve to vrijeme moja majka voljela mene više nego ja nju. Aha, kako ošte nemamo pojma šta je ljubav dok ne rodimo svoje dete. S one strane ljubavi majka je voljela mene više nego ja nju i dok je ona pričala zahvalnosti, gledala su mi puno oči suza. Ja sam zahvalna na ovom trenutku jer bivši svjesna šta u ovom trenutku sve imam, znam da sam sad najsrećnija u životu. Jer u sljedećem neće biti tu otac i majka, oni su mi i dalje živi. I ovo je moj najsrećniji period u životu. Dobila sam djecu koju sam toliko željela, rodila sam djecu čovjeku kojeg volim najviše na svijetu, a otac i majka su mi živi. I mogu da vode računa o tvojoj deci i da žive u njima. Koga voliš najviše na svijetu? Pitaj me u sljedećoj emisiji, na sljedećoj godini. Ne znam, mislim, koga volim najviše na svijetu. Ko te voli najviše na svijetu? Teško pitanje, baš teško pitanje. Ajde da te pitam onda što ja stalno pitam svog muža. Ko te voli najviše na svijetu? Pa mama. Pa ne. Da. Ne. Ne, mama je, to je drugo, mislim, drugačije je to. Meni je njegova majka njega predala. Kako bih rekla, dovoljno me majka pozna. Majka mu nije iz Crne Gore, sigurno. Nije, majka da, da, da. Zagodina, ali moj otac zato je iz Bijelog Polja, tako da ti ja imam to u kuću, znaš, pravo. Novaković. Novaković. Meni je snaha od Novaković. Iz Rovaca, brate, ne možda zamisliš šta je to, koje je to nasljeđe. Ko te voli najviše na svetu? Pa roditelji, definitivno. Misliš da te voli roditelji najviše na svijetu? Zato i kažem, trenutno radi devica u meni koja je racio, a nije emocija. Nije emocija, tako da... nemam odgovor na ovo pitanje. Dobro, ali ti voliš u ovom trenutku sve? Ja volim, da. Volim sebe, volim život, volim svoju devojku. Volim svoje roditelje, svoje prijatelje. Ja mogu da pružim ljubav i dajem ljubav. Da li je primam? Da. U tolikoj meri koliko je dajem, ne znam, tako da ćemo onako, sve sam negde šta inkognito. Šta će Paja i Milica da rade na ovaj, pošto si sad zaljubljen, jel ti se menja ton tih tvojih klipova, nekako primetno je možda da malo gravitiraš ka nekom srećnijem. Sad će se ljute, evo su moji popižđeni od kada sam srećna. Da me proziva sve živono kao, što je lep život, da. Pa desit će se možda neka kolaboracija, eto sa mojom devojkom, vidjet ćemo nešto da ujedinimo, da ujedinimo neka dešavanja na društvenim mrežama. Mogu da ti dam jedan sad? Ne, nemoj to nikako da radiš. Vidi, pevačima i muzičarima, zvezdama, prvo što im savjetuju je da nikad ne kažu da imaju devojku. Znate to? Da. Da, nikako ne smeš da imaš devojku. Da, ali to mi je fascinantno i dalje ne znam zbog čega se to tako dešava. Zato što je najveći broj publike tvoje su žene, to je realno. A one sve imaju u nadu da će kad tada te nekako... To mi je jasno, to se već dobio. Znači ti potpuno rušiš ideju od tome da si dostupan i dalje. Već im je srušeno sve, vidjele su sve na društvenim mrežama, tako da kako se zove, nemam problem sa tim.
vidjet ćemo šta će da se desi u narednom periodu. Ljudi, kada su zapravo saznali ljudi da smo zajedno, kada su vidjeli to, zaista su bili kao da su njihovi najrođeniji u pitanju. Tako da verujem da je zapravo moja sreća i njihova sreća. Kako? Imaš neki fine pratioce na Instagramu. Da. Ja imam. Mine, ja zaista imam fine pratioce i stvarno, ljudi me izuzetno vole, cene i poštuju. E, voli mene, znaš, ali, ovaj, ali valjda ih trigiruje to kad sam previše slobodna, ovaj, to ih nešto... Pa dobro, ali znaš šta, negdje bi trebalo da budemo svjesni, jer stvarno jeste tako ne angažovati onu manjinu u nekako u smislu većine, jer većina tih profila ljudi koji nas prate su i dobronamjerni i ne to, nego ti ljudi su znali, ja ne znam ko su ljudi s te strane, oni su znali da mi se nađu što on kaže prije nego neko moj tu. Zaista su znali da mi vrate ono što sam im dala. Ja sam im na tome zaista bespravno. Ja sam naučila, evo jedna od stvari koje sam naučila, da se fokusiram na pozitivne, na negativne ljude i negativne komentare. Koga ti voliš najviše na svetu? O, sve vreme razmišljam o tome kako si postavila ključno pitanje. Znam kad su me deca pitala, kad su bili, ma koga više voliš, mama? Znaš, kad ih imaš troje, to je drama u tričina. I onda sam ja jako lepo jednu rečenicu smislila što je apsolutno tačna, da ja najduže volim Teodoru, jer je najstarija, da godinu i po dana kraće volim Milenu, ili je godinu i po dana kraće, i 4 godine kraće volim Mihajla. Ne mogu da ti kažem koga najviše, ali ih volim apsolutno najviše. Znam, ali na meni svet. Je moja majka stalno pričala o tome, jer ja i dan danas mislim da ona više voli sina i uvijek mi je govorila to. I zapravo od svake majke u životu sam čula samo to. Ne možeš voljeti jedno dijete više od drugo. Mislim, voliš ih drugačije. E, to je poenta. Ajde da objasnim, ni to mi nisu rekao. Jer, ne voliš ih isto. Ne, ne voliš ih isto zato što su različite osobe. Različite afinitete. Jedan ti bolje, ali ne. Tako, ne, za razne stvari. Ja, ne znam, više volim da pričam o filmu sa Teodorom, više volim da idem u shopping sa Milenom i da pričam o deci i tako dalje. Sa Mihajlom, on je, vi ste pričali o ovim... O majkin. Majkin, sin blizanac koji me zove ničim iz zvano i ništa ne traži i kaže hvala ti što si me rodila. Mislim, strašno. Strašno. Kasi sinovi. Da, tako da, će ova bojčina. Ali vidi, i Snajka mi je fantastična. Nekad više volim i zeta svog njega sirotog u babama zovu Taštin. moj. Tako da, sad i Luka moj od 3 godine morala Milena da mi objasni da to nije moje dete, nego je to moje unuče, ali ovo, ja ga potpuno doživljavam da je moje dete i hoću da kažem, ljubav je nešto što možda se množi i umnožava. Absolutno. I raste i nije ovoliko malo i da se sad mora podeli na 3 ili 4, nego sve više i više i više. Eksponencijalno raste. Da. Hvala vam puno što ste bili sami, je vam bilo lepo? Jako lijepo. Dobro, jesi li strpljiva da ustaneš sa sećije? Ne, a Bogu mi, mene to ni u DNK da žurim da ustanem. Oj, hvala vam što ste bili danas sa mnom, bili ste fantastični, hvala vam što ste došli, hvala vam što ste izdvojili svoje vreme, bili ste ono vrh. Ovaj, ljubim vas i volim, vidimo se sutra u istom terminu, aj čao, nema više, mora gospođa da podoji si... Ne, ne dojiš više. Da podoji muža. Muža mora podoji.